Und jetzt Fellatio. Grupa rozlojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda! Jeeej! Kakav ispuvan je ono, ispuvana lopta je. Ono. A što je, pa petak je. A nekako nismo imali taj, nije se osjetio. Pa svako nešto svoje gledao. Pa smo ono odradili to sa... Svako nešto je gledao Zoli i Kovač, je mislim ovde... Bilo je dobro. Divljao je. Ono, nije pusti, kako sranje me pustio, majko sranje. Bože. Grupa Roka Express. To je 73. Godina, to je tako sve zvučalo. Čak moram, sramotno ja moram, jadno. Nije, ja moram da stavim u odbranu benda Rock Express, da kažem da je ovo jednostavno zvuk ovaj vremena. Jaki su se, jaka 71. Zvuk Rock Express. I 70. Se osjeća u ovoj... Jezivo je, znači da. Ta je stvarno ono... To je tako je zvučalo, okej, okay, jeste te Skoj godine je Drago, 73. Jeste Drago Mlinarec, već tad svirao Osmijeh i bilo je puno boljih pesama, slažem se. I ovo jeste sranje, ali ipak moramo i razumjeti. Ali ipak moramo razumjeti pa da sranje moraju nego. Da postoje da bismo znali šta je dobro. Pa dobro, jel noć da. Postoji da bi dan jače zasvetlio? Pa nije ovo baš jer sranje. Jer smrad ovo je postoji teko. Da bi miris nije, više. Nije, ovo je prijel. Tako, ni smrdi, ni miriše. Pa baš užasno, baš tako, kao pitao se. Ja sam kao pitan kao što im ljudima u glavi, kao je li mi je bilo zabavno bar dok se ovo radi. To naravno da jeste. Jel se ovaj bubnjar zabavlja dok je drugo? Jel se ovaj gitarista zabavlja? Ali viš kako svira? Baš je teški Kornelije Kovač stvar. Da, meni to se smrdi na Kornelije. Korni grupu mrzim toliko da se to ne može reći ovom pisati. Da, Korni grupu je baš ono zvoj. Ja nisam ljubit. Tako krenem priču, hvala spevo, koliko je važan Kornelije Kovač. Ja ono, okej. Da, to bi to baš neverno. A je, vi ga nije, ja verujem da je tačno, jer je ono svirao u svim mogućim dekadama rock'n'rolla, pa je onda zbog toga tačno. I znao napriti filmsku muziku, nije onda nije on znao, nego jednostavno njegov stil, to njegovo koketiranje sa etno, meni uvijek išlo na kurac. Mislim da ne volim ništa što taj čovjek iskomponovao ikada, onda mi to uopšte ništa ono ne volim. Da. Pa sad kad, ja oče, mislim da sad kad bi uzeli i naš njegov best of CD da bi rekao, jebate, ovo, nisam znao da je ovo on. Želao sam da mi se dopadne. Tako ti kažem da nije to baš. Korni grupa ima ono neku poemu 1941. Što sam luksuznim LP-em, ono što kao ne, pokažem kao da probam da vidim danas ne, da vredi, to je užasno. Baš sam teo da mi se dopadne, ali ne. Znam, ja ti bi tu četnike prešao pa zbog te ploče. Ja bi na direktnim cima bi se priključio. Da se ne znam, kad čujem Kornelijevu pesmu, bilo bi ono, izvinite, gde si prijavljaju domaći izdenje? Serio Ivo Lola Granton isto pisao. E, Ivo Lola, ko, to je Korni grupa. Pa, eto što kenješ. Ali čekaj, to su rekli. Rekao sam ti da bi ti našao. Čekaj, to su, to je drp od, kako ide stvar. Na, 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 na. Uvate njegov pesmu moje generacije, ono drp. Pa da, pa i ovo je tako nešto. Uvate, u reju krao drp od ovoga. Krao je dobrih, nemoj sad. Krao je dobrih, ono, tako da. Slušalci dobrog prog roka su mi rekli ovi. Imao je. Matorci. Ima da je to drp. Ima i Kornelije dobrih momljenata. Kako se to nije potpisivalo? No, ja gledam, sad, prenki nam je palo pamet da pregledam ponovno omot od Puba Balaševićevog. Tu ima bar dve stvari koje su muzički i ono druga pesma. Mislim, ima Bože zvani Pub, ima još... A koga je to stvar? Inače. Ne jebem li ga, pa mi je da Johnny Cash-a. A nije, to je prevodi obrada. Nije baš. Ali muzički je skroz drp, jebote. Kako nije? Muzički je baš drp, ono mislim da je Johnny Cash ili neko tako country, ono. Ove, imaš jednu na tom albumu koja... Jedna stvar, kad se ostiš jak uticaj nečega... Ne, bilo je kao, jak uticaj kao kod Prljevo kazalište, je tako jako. A ne, jak uticaj baš, Prljevo kazalište baš krađa. Isti period... Prljevo kazalište krađa, mislim, to je druga stvar. Isti period, ništa potpisano. Čim nije potpisano? Izvini, ali čim nije potpisano krađa? Bregare, pa posluša Jump on Van Helena, vidi šta je ovaj, kako se zove, popularno, i onda napravi Padaju zvijezde. Razumeš i koja je suštini, to je to, samo što je on to prilagodio i napravio. Mislim, nije ukrao, kad ti kažem, samo je omazo. Ali to je omazo drugo. Ga je momač. Brega je uvijek igrao na ivici plagijata. Ne, to je bilo... Ovo su bile prepevi na srpski. U mladosti igrao na ivici plagijata, posle samo plagijera. Ovo su prepevi na srpski, to je hrvatski ovaj. Brega je na početku igrao, po ceo svoj bijelodugmaški period, igrao na ivici plagijata, to
se slažem. Malo što on ima, znaš, ali verovatno je pao i u plagijat, ako bi se neko kada sam muzikološki teo da dokazuje pred sudom. Ali Brega pravi muziku i za čarogu, razumeš? Ako su mene tvrk... Nije Brega isto ima svega, znaš, to... Kažem ti, uopšte me ne zanima da li on ima, ni sigurno ima svojih pesama, majkom jebem sve. Ne da ima, jebote, nego ima do jaja pesma. Ne, ivici plagijata često, ja govorim o tome da neko nešto u periodu kad ljudi nisu mogli lako dolaze od strani ploča, podigne skroz, da mu srpski tekst i praće tako, blesa. To je radio, prlje o kazarište to radio. Da, kažem ti, i Balašević je probao s tim što verovatno on nije to radio, nego njegovi, ovaj, njegov bend je to, mislim, ovaj, kako se zove. Na prvo, pa jes, to se dosta nije oslanja. Nije Vučić, nego on je oko njega. Pa da, se on dosta oslanja, on je to šta će mu, ono, kao ti dobri muzičari oko njega, ovaj, malo pomoći u aranžmanu, jer on ipak ima samo do basic znanje, je bi ga na gitari. Ove, jutro je, kako bih rekao, lepo. Jutro je zaista lepo. I nekako je okupano i puno je ozona. I toplo je napolje kiša. Napolje 13 stepeni. Pala je kiša. Ali to kiša pala pred jutro? Pala, pa da. Još je pala, dok sam ja izlazio. Sada, stvarno? Malo, dok sam dolazio. Znači, ja sam došao 10 minuta odmah, pre tebe. Neko sunce se ono pojavilo. Posle. A ti si ga video, ja sam, ali zato što ne, ne znam dobro. Što sam doktor i dobro klepio u pekari. Ovaj sam otišao na dva porutića sa šampinjonima, dva porutića sa piletinom, oni oni pitaju. Napravio si miks. Mix sam napravio i jedan balans je bio da ušelik koji je tako dobro izginjavio pekar, koji sam bio sam fuzonu, kako je moguće, je onda neko, ono što je primjer, on, taj lik sigurno ne misli za sebe da ginjavio. No? Da, u šrndo je, za šta će, šta, šta sve ima da pita, šta? Ja, da im da mu objasni sastav stvari, ja, ne da što mu kažem, dobro, ajde, Bog će cijeniti trud, jebote, ako su te zajebali, ono, i ako su te zajebali, nisi ti kriv, razumeš, kao, Bog će, cijenit će, jebote, ono. Evo, baš sam sad razgovarao s njima. A šta ima u ovom? A šta e, da, a šta, a vam ovo je, kako, znači šta, mi ovi neki, ono kaže, imamo ovo, ne znam, proju, ono, suvaru za ono za da ti se ono pljuvačne žlezda ti zaplaču. Da te, da te udavi. Ali mnogi stavljaju, mešaju, baš ja ne znam, to sam ja či... Ali imaš ovde u ovo ide ovde na kraju. Gari, kad si usto? Kad si usto je, baš. Ja, bukvalno sam bio uzmano, pa ne, ali stvarno, ono, ako su te, ti si tražio posno. Tako ako ti dali ono svinjetinu unutra... Bog će krenut glavu. Ukre, znači, ti si... Naravno. It was an honest mistake, nisi tako. Znao. No. Tako je, tako je. Ali Boga mi je jedno, ja mislim da on ju, to znaš, kao pa razmišlja. Pa kao, da li mu je... Pa tu nešto kalkuliše, kao da uzme on ipak ovu kiflu, ona je tu možda, to je sigurno pleh zamašćen. Plek, kao, znaš, to zamisli, evo, zamisli tog čoveka, razumeš, ako je to dobro kad na takve stvari troši život. To da, je, da, da, da. To je ljepota jedna. To, ne, to mi tako, ja uvijek se uvijek, kao, kako bi ja sad tako, baš imam svašta da pitam, znaš, kao, svašta imam da pitam. Kao. Pa da, ali, znaš, kao, pri situaciji u kojoj neš praviti, neš biti ginjavator, vidiš da njoj tamo gore kifle iza, ne, tamo je ono u frcije iznosi ne, sve. Ne, njegov, spasenje njegove pravoslavne duše je najvažnije, ono, u 6:37 najbitniji tu. U 6:37. To se baš vidi, baš ti kažem kao ono, prijatelju, ono, ono baš si da. Baš si ga napostio. Prijatelju mošnice ti ne rade baš sve. Napostio si joj se ono. Oj, to ne, baš se pitam kako ljudi tako na uvek iznova se začudim. Zašto ljudi nemaju obzira? Zašto nemaju ono baš apsolutno ne, znači kad bi imali pa to bi bilo. Jesu se vratili mi naši iz Beča, su spavali u Beču. Spavali naravno, pa ko će to izdržati? Ne znam. Ko će izdržati put tamo nazad? A to ekipa išla mini busom, ti su se odmah vratili. A ovi naši, ova ekipa community, oni su ono otišli lepo ko ljudi. Ove, Wolfenstein 2 New Colossus je igra i na najlakšem podešavanju jako teška igra, tako piše na internetu, ja se pridružujem, i kako sam juče nervni slom. Napravio sam, znači, ovaj, to su greške mlađog PlayStation G koji tek ulazi u svet gaming. Pa stigao sam na određeno mesto tamo u igrici, pa sam snimio, pa sam onda napravio neki nalog na onom. Posle toga sam se registrovao na PlayStation, onda mi je sve pre toga igrice koje su bile učite na PlayStation računao kao older versions of the game i nije mi dao da ovaj kako se zove da zadržim se sve sva snimanja su bila kao kad loadujem igru koju sam snimio bila kao ono, because of the upgrade to the newer version of the game you will be redirected to the beginning of the level odnosno to the beginning of the game ono, kako sam popizdao učio se ne igra više ono od besa so, zašto si sebe zašto si sebe uzajemo kako mi iznerviralo što si se registrao da ti pa da bi mogao da skidam prije update patchove i ostalo ono kao ono da bi imao te sve ono, na PlayStation Network sam se registrovan i sad više nisam ono nisam više PlayStationa se to radi da na, znaš koje ono znaš ti bi ti popizdaš 60 puta i jasno ja bi imao mater znači ne bi se registrovao nema teorije ovi kaže pošto Daško rekao će bude gaming daddy da će god igra igrice Golišov a da ne voli baš da igra evo dobro ne se prijavljujem da odigram stiskavac sa njim eto imamo i ekipu koja će da malo da jedan drugom zagrete džojstike. A nego, evo, to je lepo, to je lepo. Ove, pa onda kaže
Kaže, priča da su neke zemlje bogate zbog koga, to su gluposti, to se brzo potroši. Drugo, Britanija je potrošila ogromne pare tokom svetskih ratova, uzmimo primjer Austrije, od države koja je vladala centralnom Evropom, spala je na Beč sa okolinom, sa megalopolisom kao kamenom oko vrata, banke ostale u Italiji, industrije u Češkoj, između dva rata siromašna agrarna zemlja, a gde su sad? Sve je to do ljudi. Do ljudi je. Ove, kaže, kaže, eto, Amerikanci su gospodar, se biju I gaze jedni preko drugih zbog iPhona, a ovi naši su stoka jer se guraju malo oko ćevapa u Lidlu. Da, to smo rekli. Rekli smo, gazite se, svi sam I bolje za iPhone nego za ćevap. Ne, ali u principu, ono... Ovaj... Ne dajte krivit naše reči, sad iskrivljavaju da bi se uklopio na nešto. To je ono čuda, on gnjaviš Twitter. Da, da, nemojte. Ove, produžavač rasprave u nedogud. Dragi kuratori, hvala vam na skupštinskom ručku. Hvala na razgovoru sa jedan onim pokretom, ljudi su divni, najviše vam hvala na prividu da živim u Danskoj. Dogovaranje s Mikom oko termina resetovalo me na izvornu demokratiju, a jelo se, boga mi dobro, potaž od povrća, piletina u sosu od džumbira, junetina ispod sača I na kraju skupštinski tiramisu. Pa to je sve dobro. Kaži mi, je li tiramiso ili je baš tiramisu? Ove, tiramis, šećer I tiramiso. Nemam pojma, drago mi, sledeće nećemo onda da ovaj, pošaljemo, ćemo da pošaljemo sledećeg u skupštinu. Tako je, znači krenulo je. Da. Otvorilo se restoran I za vas. Danas odmah, pošto sam šest dana opet, od ponedjeljka pokušavam da se setim I sad mi sad kad mi je na pamet da ne zaboravim, da odmah uvalimo jednu buka knjigu. Aj, može, može. I to imamo. I pa se rano. Ko rano ranje da je taj jednom se vidio sreće? Da jednom ovi što rano ranje dve sreće ugrebe. Može, može. I imamo ovaj, knjigu Mire Furlan. E, super. Jedan od bestsellera, Bukin. Super, super. Jedan od Bukinih bestsellera, ovaj, knjiga Mire Furlan, sad da me ubiješ, kako se zove, knjiga? Ti znaš, ti si se kupio. Jebi ga, kupio sam I pročitao. Ti si kupio knjiga, knjiga se zove. Knjiga se zove. Ne mogu se setiti. Miro Furlan ili Mira Furlan? Ne, ne, Mira Furlan, ne Miro Furlan. Čuva, ne, neka knjiga od Miro Furlana. Ne, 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 voli me više od svega na svetu. Voli me više od svega na svetu. Da, autobiografija Mire Furlan. Daš ko će zvati boli me više od svega na svetu, jer on čovjek koga sve boli, znači, da, ono čim... Daško je preosetljiv čovjek. Juče je bio farewell to the soul od kuka čovjek, baš me ubio kuka čovjek. Kao ono, baš me ubio. Voli me više od svega na svetu. Ali to ćete kukati u sledećem uključenju, sad je vrijeme darivanja. Mira Furlan, najbolja riba u Jugoslaviji glumica posle Ene Begović. Ja najviše volim Miru Furlan u ovome, kako se zove? U, najviše voliš u Horvatov izbor. Horvatov izbor, odnosno putovanje Vučija. Putovanje Vučija. Kako je Mira Furlan to dobro. Dakle, ovaj, treba samo za 066-442-266 ime, prezime, adresa vaše. Tako je. Ime, prezime, adresa. Idemo odmah bogato u vrijeme darivanja bukavom daje knjigu. Slušaj sad, šta sam ti spremio za početak. Pa I sad. Boga mi Libertines, don't look back into the sun. Moćna mikrofonija, jakih glasnih gitara, nešto najlepše na svetu. Jeste, što se pomoći, kaže, pomoći ste Blitz, prvi Blitz, bez konkurencije, album koji se preslušao najviše puta u životu. Band koji ima nenormalno utjeci na gomilu aktualnih bendova, kaže, Đoli Šapca, Boga mi Blitz, Voice of Generation. Ne znam, vjerojatno on zna sve o tome. To je nevjerovatno kako taj album zvuči kao da snima na kasetofonu, a taj album je pokoštao đavo I po da se snimi. Znači, to je loš primjer, baš on krš produkcije, koja uopšte nije krš, nego je skupa do jajnika, su oni tako to hteli. Znači, to je, oni su ono prilike bankrotirali svoju izdavačku kuću tim. Ono. Nema veze, objavili su super stvar. Vidi ljubitelje pisane reči od ranog jutra, šta vas je Bog te je. Pa nema, šta su je, ovo će ljubi vole. Knjiga. Otišla Mira. Ode Mira, kode Ja toplo preporučujem da se pogleda I epizode državnog posla koja se isto tako zove, a posvećena je Miri Furlan koja nas je napustila. Kako se smeje na, ovaj, na torbica stano dan. Pa ko stano je dan? Vilin konjic. Jebote, ali dobro čudo. Bude tako pomoć, bude fazom koji nekako za ceo život zapamtiš koliko je mega smešno. Pa da. Stano je dan. Pa ko stano je jedan dan? Koliko? To ti pisao? Ko je pisao to? Ja sam pisao Stane Dan. Stane Dan. Pa to je ono kad ove... Odličan je Stane Dan. Znači. To je ona epizoda kad on pokušava Milano, kad Milano će se opre, oceli da, pa mu on to gleda, ja 20 evra, evo ima za 20 evra. A evo nešto za me, ovo je za mene, kao, čekajte, dragane, kako je to? To je stvarno jako smiješno. Da, to je ono potpuno. A sad pogledajte, ove tri epizode su toliko smiješne, znači kad Dragan Torbica hoće se prijaviti specijalce, kad ga prva epizoda u kojoj ga Jagoda ovaj, kad ga farba Jagoda, ono s cigarom, puši cigaru I farba njega, znači to je toliko ne, to je tako smešno, toliko je neprijatno I tako su odvratno smešni, predobre, znači njih dvoje, ona puši naravno I farba ga, koji svaka frizerka, razumiješ, drži cigaru I farba ga I pričaju, ogovaraju nekom, znaš ono, ne, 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 znaš ono kad pravi ono facu kad je dim ide da, u oči I farba. I plus, ona je u nosti bije sve, sve, smeta, 12% hidrogen sa farbom, to je baš gadno, znaš,
znaš kako je keve, to je cekeve farbe kad je ono, da. Kad je dying session u ovome u stanu pa dođu kao naš pa onda kao ej doći kao doći će cede farbe kao dobro i onda onda kao sedim i onda se kao ne mogu morati iz prostorije jer ono ubija a ova stavlja blanš i prelivi ostalo prolivi ostalo. Ali zapaljem su uvijek tri cigare iako nije naravno hvala Bogu razumeš mora njih dve tri cigare onda, da. To je jako daš Tanja je odigrala razvalila je kako je dobro se to radi još uvijek jer klinci kao sad da li klinci ono sede u dnevnim sobama igraju Sony ili šta se drndaju TikTokove dok ono keve komšinica farba kevu komšinica farba kevu ili keva farba komšinicu i džame se cigare ne vape nego ono ne baš ono nego old school trovačina znaš kad izađeš odatle izađeš iz te sobe ono kao da si izrovao kod Ibra mešali na kuvanja i, ne kao izrovao da si izašao sa zapadnog fronta u prosvetskom ratu kuvane cigare bukvalno kuvane cigare plus plus kuvane plus bre taj hidrogen taj 12% hidrogen kad reaguju sa to je neki amonijak šta bude to je amonijak smrdi malo i ne prdeš sve zajedno. Bude svega. Ne, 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 taj amonijak to nije farba. Farba ne smrdi, ovo što ti kažeš, što ja mislim mini val kad se stavlja. Ne, bilo što kad se znači kad radi. Mini ja val ima poseban ja smrad. Ja sam jako volao kad Keva zamisi, Olgice, komšinice, kad Keva zamisi tu lepu ljubičastu penicu za farbanje. Da. Znaš, bude, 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 koja god je bila boja, ti ne znaš koja boja. Meni je bilo genijalno što ti ne znaš koja, koja će boja ispusti kod se po tome kako će farbu zamesio. Ne znaš. To je uvijek neka ljubičanstvena, onako, sa sa našo kao pastel drugačije kad padne na kosu pastelna ljubičasta ti ti uvek na na, na glavu mećeš pastelnu ljubičastu penu a ne i kako jeste majke mi onda kako oni znaju tačno znaju oni tamo na kutiji znači onda kao i onda kreće ti čekaj ti klinac hteo nek te nauči te gluposti koje ne zanimaju životu kaži mi al to ehoton koji je to znači da te neke a naučiš naučiš sve te razne ona usim ne znam uzela sam ovo ali znam sve jako dobro sam zapamtila odvratni miris ove babe pravilo trajno znači kad dođe komšinice pravi to guši, to je imalo miris ja, ja tako zamislam bojne otrove. Znači, on kao tipo, ne možeš da kao samo koncentrovanje 100 puta, kao kad ti roknu to u rova, ti ne, ono, uđeš u oblak toga. Tako zamislam, kao tipo, znači, kada prvo epizodi, to je ono baš pravog Breaking Bad, kad ih sipa onaj fosfor, pa i podavi onu dvojicu. Prva epizoda, da, on kad on beži, kada hoće da ga ubiju, da ih nauči kako se pravi, pa da ga ubiju ona dvojica. Baš prva epizoda, pilot. Da, ne mogu se. I onda on sipa, ono kao pokazujemo, jednom sipa vodu, neku kiselinu na, na fosfor, lupiću, iskoči iz ovog i oni počne se dave. E, pa to je taj osjećaj. Mislim da tu, da tu posle prvog udaha toga više ne možeš da udahneš. Razumeš? E, pa to je, da. Probaš da udahneš, nema sledećeg udaha. Znači, zatvorite skroz. To je to, to je taj osjećaj. To je tako su pisali, pa da tako bojni otrov radi. A tako da imaš to, to se misli čita, ne. A ovaj drugačije radi. Knjiga, jel, spržava sluzokožu klor. Ona knjiga, ona knjiga o Prvom svetskom ratu, ona je nešto. Mislim da spravo da, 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 sagoreva sa sluzokožu. Da, nema drugog udaha. Da, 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 da. Ovaj skinuo sam Avatar drugi deo, da li baciti pogled, ne znam, ja kako se smeju, če, yes. Drugarica poslala neki skeč Saturday Night Live-a, kada je Ryan Gosling ovaj, muči ga, što je, kada je jako dobro skeč. Ryan Gosling ga muči, ali izluđu ga, kao tipa, ono, slupa se kolima, skroz poludi, tamo pre obuzme mu skroz um, da je, ovaj, da je logo Avatar, kao najskupnik film u istoriji, kao običan font, neko iz toga izludi gnjavi sve ljude kao to je kao papyrus kao, it's just papyrus ordinary kao free font coming with windows kao i onda ova žena mu kaže kao ako izludio tamo kao se smirio kao, kao da kao Avatar 2 izlazi kao izlazi 2 kao jel im isti logo ovo kao pa ne znam meni izgleda isto ili ono kao poludi koji drugi put će se izvući s time kao. Kao toga izgubi razum, što je kao samo font logo. Odlično. Što se ništa ni niko potrudio. Odlično, odlično. Potpuno su genijalni. Kako je dobar sad na net live. Ne voli ništa što je Kornelija napravio, a pogotovo sestra Kovač. Ne, ne. O, taj lik za kiflo je klasičan You Must Be Fun at Parties lik. Takvi ljudi umiru sporo gušenjem svega oko sebe prvo pa na kraju oni. Gnjavatori. Ove, gnjavatori znate da je od prvih njuzovih članaka kada Brega uči da komponuje i nikog ne kopira i najzad ove, napravi nešto, a to ne, i najzad napravi nešto ne liči ni nešto. Da. Ove, e, imali njuz, su snimali u, ove, u Paneliću, imali kao javno snimanje emisije u Novom Sadu su radili, u Domu kulture. Ozbiljno? Da. Ove, to, to je dosta dobra ideja. To je dosta dobra ideja koju ćemo da im pozivimo. Dajte mi, preuzim, daj mi nešto preuzmemo. To, će, to je dosta dobra ideja koju bi mogli da pozivimo od njih. To je, ajde. Znači, mlađe da napravimo... Hajde radimo jedno mesečno na našu uživo emisiju. Slušaj, napravimo uživo, ali da li da ljudi dođu rano ujutru? Da vidi, da nešto će iko doći? Napravimo čisto to iz jebanci. Znamo, to mora se da prepodne. Ne, ne, bude radni dan. Radni dan.
šta? Napravimo iz jebanci, ako ne dođe niko, ne dođe niko. Pa znam, ako ne dođe niko, to ti ovi, ali sve prepodne boli dupe, to mogu da. Dobre fora, da dobre fora. Oni snimaju, oni nemaju live. Da. Znači, njuz nemaju live. Mi radimo live emisiju koju i snimamo, da. Ali se uključujemo, napravimo iz nekog kluba, nešto govorit ćemo se, i uradimo da vidimo da vidimo da vidimo koliko nas volite. Da, da vidimo ko će doći. Da vidimo će iko doći u. A znam da neko mora uzeti slobodan dan da bi došao kod nas, razumeš? Pa ili ne znam šta će. Znači on ja ako vidim tu više dve osobe smatraću sebe najuspešnijim čovjekom na svijetu. A doći dve osobe. Pa ne znam, ali dobro mi fora. Ili ove ili da budemo milosrdni pa da napravimo taj dan popodne. Pa popodne treba napraviti da mogu ipak da skupe ljudi, mislim, ako da. Da sad gluse glupiramo prerano ujutru. Maltretiramo ljudi. Bilo je amonijak u farbama za kosu, kiselini za mini val iz prošlog milenijuma, sad više nema. To ti kažem, znači kiseline imala amonijak, ubijalo je kako je smrdelo. Znači to sam zapamtio taj smrad. I to jeste amonijak. Ne znam što ako frizira, ja sam ako si klinac, ako si klinac sa afinitetima za te stvari. I moja se majka farba, ali mene to nikad nije zanimalo. Čuje ga ljubiča stepenica. Ljudi, nema šta te ne zanima, ti dođeš tamo, nisu oni ti zauzmi sami. Ajde, sad kažete Daško Pederčina. To nema veze, jesam ali nema veze s time. Mislim. To sad nema veze. Jesam ali nema veze s time. Mislim, nego mi samo nije jasno da ovaj, nisam ja od ljubiča stepenice. Nego sam našao jedan časopis ovaj kad sam bio klinac. Ne, nego ću kažem, nema tu hoćeš, nećeš. Majki ne ljubičaste, da mi je samo još malo jednom pomirisiti maminu ljubičastu penicu. I da mi ono se drugog udaha nema. E, gde drugog udaha nema. Nije to, ja ne znam koliko ste vi to od nekretninama rasli. U našem onako prosječnom SFRJ ja stanu za četvoročnu porodicu je takva stvar naravno, pijebala ja, kevu. Pa morao si osjetiti tu nepažem. Nego sam ja, ovaj, ja sam juče imao prilike da slušam nešto što jako dugo nisam. Prvo sam u našem Mjehoru dugo živim i nisam bio izložen teoretičarima nepostojanja Hrvata kao naroda dok nisam ga čuo u kafani. Znači, majko moja, juče sam čuo čoveka prepodne. Sve ništa. Ne postoje Hrvati, kako su nastali Hrvati, ko su... Znači, Tito je napravio. Čovjek je toliko glasno pričao ovaj, da objasni glasno... Najgluplji čovjek, najglasniji. Kako je to strašno, jebote. Gde je on objašnjavao kako je ono... Kad su nastali Hrvati 1800 i ne znam koje godine su izmišljeni pre toga. Znaš, ono tako, slušaš, jebote, ono, ko, pa je li moguće? Šta je li moguće? Mi smo potpuni imbecili kao narod. Ne, to, znači, to se pitaš, želiš da pričaš, kažeš, posle svega... Šta ti sve čoveče ne znaš kad tako pričaš? Jebote, svaka ti čast. Ajde, jedno, kad ja bi... Ja takve ljude, samo želim da pitam. Ovako, ajmo sad ovako, glavni grad Finske, ovaj, ali taj čovjek zna to. Ma zna kurac. Ma zna, bre, nije daš koji to tome se radi. Napišu tri pitanja, vidiš da je ono da boli. Da. Ovo je gari koji, ono, ovo je lik, ovo je čovjek, mislim, ima godine, razumiješ, nije ono mlad. Znaš, tako glavni grad Finske, Pitagorina teorema, i šta je treće, recimo? Da li je finski Pitagorijan teorem, što bi treće pitali? Ako zna sve tri stvari, ono sam slušao do kraja. Čovek je jednostavno, imaš utisak da je ono, da gleda ipak se okreće 91. Znači, tako to su to priče, to što čovjek priča. Znači, izgleda kao RTS propaganda iz 91. Ono prosto, kao pa, jel, znaš da mi smo jedan kratak period bili ugašeni. Ta RTS propaganda nije postojala kratak period od ono 2000 do 2003. Šta najugledniji vidonjaci proizviđuju Sr. Jugoslavije za 94. godine? Taj rad, ono. To je taj rad. Gde si to povodilo? U Borsalinu, u Bašni. O, da. Borsalinu je jako narodna. Pa ne. Ja božem Borsalinu. Ta Bašta mi je toliko divna. Ja volim Borsalinu pizzu. Ta njihova pizza je... Odlično je. To je, mislim, ništa, nijedna pizza ne mogu kao Borsalino pizza. Da, znaš da si tamo, i volim njihovo nešto pagete. One, old school je, brate, sve. Mega old school. Oni tamo i dalje da, prave pizzu za 86. 86, da. Ima super što u Novom Sadu imamo četiri vremenski. Tamo da naručiš pizzu i kolu. Četiri vremenski različite pizze. Znači, najstarija pizza u gradu je Borsalino, tu dobiješ 80s pizzu. Yes. Onda u pizzeriji Alo na nasilju dobiješ pizzu iz Ante Marković perioda. Mm. Onda u Cili dobiješ pizzu iz 94. 5. Ostale pizze su moderne pizze. Moderne pizze, tako. To je bukvalno ovaj to je lepi zaključak znači ti pizza vremena ja sam juče mlađi toliko me razvaljivao kuka. To je bilo jebeno strašno. Znači to je ja na kraju od svega kako sam tako bio ono nepokretan i jadan i sam sa sebi bio da se upucam ono. Ovaj a išao sam na lep ručak u ovaj u Surabaju da je ono trebalo ustati i doći i otići baš mi bilo znači ono katastrofa. Ja kao posle toga ovaj došao mi jug majko da igramo Sony, pošto je bio bolestan, imao je boginje, bio u kući od 3 nedelje, rekao je, nećemo da igramo Sony, ćemo napolje. I onda, ja sam mislio da to deca ne izgovaraju takve rečenice, i onda smo išli smo napolje, uzeli smo Lili, i na kraju tog silnog mokljakavina sam uzio prehoda, ono,
ne znam, 12.000 koraka super. I bilo mi je dobro I onda kad se vratio kući I smirio se, lego me opet bolelo. Znači, tako da ono... Ali viš da se podmazuje. Tako da, da, e, da, ja ti na danas malko ranije isto završim, moram da idem. Nema problem. Idem kod ortopeda. Jete, vače. Idem kod ortopeda da vidim ovaj, hoće li, ono... Hoće li ti šta, je li burzitis? Ja mislim da jeste, reći danas jebi ga, ono, vidjet će snimak pa će reći jebim li ga, ali ja mislim da jeste, da je to burzitis, tako zove to što imamo. Ono. Pošto imamo da mi se odvajaju noge od tela, ono, to je samo desno. Možda je sinovitis. A možda I zaista... Ne, ozbiljno ti kažem, to je upala, ovaj, kako se zove, isto to nešto u kukovima. A možda ne znam, ti, ja, njemu, meni, neku, meni se čini da to je ipak više početak noge nego sam spoj, ono, da, bi, da mi je tu, ovaj, da je to glava ove, ovaj, kako se zove, femura. Da. Koske ove. Mislim da je tu problem. Philip Seymour Hoffman. Ne znam, Philip Seymour Hoffman. Ove, sećam se smrada kao mali kad dođe žena kod babe da je farba I tuče mini val. Da. Smrdi ko na zapadnom frontu. Smrdi kao, znači. E, ujutru uživo podcast to može. Deda, kad osjeti, ja dolazim pači. Sigurno. Ima soko vozu pola sedam, taj dan ću raditi u 12 I imam cijelu konstrukciju. Eto, vidiš. Ove, kaže, ja ti glasam za išijes, pošto kad se zagreje ne boli. Ovi, nemam pojma. Išijalgija, prijatelju moj. Ja mislim da nije, mislim da je ovo drugo. Znam nego, ti hoćeš da imaš, ali... ti imaš otmeniju bolest. Ne, ti imaš otmeniju bolest. Ti imaš burzitis, neće ti imaš išijalgiju, ali to narod. Ali nije glasno simptome, ovo je više cepa, više struje, onako, ovo je baš kao neka... To što sad kažeš meni izvuče na išijalgiju. To ako ti probija, ako ti probija od gore, ne probija mi ništa na isto mesto. Nema sevanja. Ne, nema sevanja, nema sevanja. Sve na tom jednom mestu, onako, na sve tu gde tu se nekako dešava. Ono. Jasno. Prebegao u Srbiju 1992. Iz Bosne. Prvi znak da ovde vlada neki poseban mentalitet bio je kad sam videla šoder listu. Zanima me vaše smatranje o šoderu. Evo ljudi, šoder listu. Šoder liste, duh vremena, isto jako šoder lista je prva stvar. Sad ću kažem, po čemu pamtiš šoder listu? To je bila prva stvar. Možda je Možda druga. U mom životu je bila 91. 90. To je bila prva stvar u mom životu. Koju prva je bio u Šoder listi, mislim. Da, 91. do 93. Ove, Šoder lista je bila prva stvar u mom životu. Koju sam gledao. Znao sam da je sranje. Znao sam I zašto je sranje, ali sam se uglavnom smejao. Kapiraš me? Znači, znao sam da je to đubre. Znao sam I zašto je đubre, iako sam bio klinac, ali sam se smejao. Znam, ali čekaj, nije to tako baš bilo. Znači, prvo, znači, Šoder lista je bila, znači, da kad su postojala bukvalno tri kanala, mislim, naša... Šoder lista je bila tako da je ostatak, da, ostatak indeksovog pozdraža se u to vreme čak malo distancirao. Dakle, prema Mičko nije teo da ima ništa s time. A Bičko je od toga napravio sebi kao, znaš, zasebnu... Bio zasebno. Mičko je pre toga bio sve I svija I Neša Lepter su bili sve I svija u indeksovcima. Evo, od ovog je Bičko napravio ime za sebe u javnosti. Jeste neki način bilo je najgori kući video. Mislim, imala je taj pristup. Znači, ako si vidio, si tu ljudi, uglavnom, tu su išle one užasne pesme sa sad nabureta, ono. Pa da, ali to je bio treš tada, kako bi rekao... Ali je bio isto vreme... Nije bio mainstream. Ali je bilo uvođenje džubreta u mainstream. Šoder lista je, bre, ono, ti bi, čudi me da ti nemaš, ono, da ti nemaš neku teoriju da je to udbaško, ono, sranje, pošto dosta smrdi na to. Baš je bilo snižavanje standarda, ono, rapidno snižavanje standarda. Jeste pogledi, bilo skroz. Pogledi neku emisiju, vidiš mlađu, tu je... Ma znam, jebote, ono, moja mala nema prednjih zubi kad me ljubi jezikom, me ubi. Sećam se svih spotova. Jevo ti samo što to tad bio, kažem ti, znaš, ono... To ti je bio isto festival nacionalnih stereotipa, bilo je tu dosta, pazi, nije to, da sad kažeš da je Bičko tu sad kao imao plan da uvuče nacionalizam u ljude. Ali je to bio jedan, dragi Zagreb, to je bio jedan od rezultata toga, nagla, ono, to više nije bilo čak kao tako klasično u ubacivanje nacionalizma u ljudima u glavu, nego više bilo... To nije imalo nacionalizma. Imalo je, verujem. Znači, imalo je sve te predrasude, stereotipe, ono, najkurati Srbi, pederi, Slovenci, smrljivi cigani, sve to bilo tamo. Ali je ovaj ali je fora bila da na taj način je bilo to sam bilo ono rapidno užasno je bilo rapidno da se spuštanje kriterijuma na koje legne nacionalizam razumeš da ne mogu to je bio kao priming neki ono da, znaš da tako je bilo ali znaš kao ali da li smešno je baba kurana je smešna je pika je pika je znaš baba kurana ali, je smešna ali aj izvini samo jedno nisam stvar, nisam ja dovoljno pametan da mi to ne bude smešno pa nije nego nisi tad imao 40 godina pa da možeš nešto pretpostaviš jebote imao si 10 godina šta me zajebavaš ono šta si mogao za 10 godina da znaš bilo ti važno gledaš ono ali video si tu tako naš kao nisi video ništa video si kuraca nemoj zajebavati ali video si mlađi veri mi osjeća ne možeš sad video si sad kad znaš nije jebote. Znam kad sam gledao to tada da je bilo kao ono a jebote ja sam ono kako možeš da kažeš da si šta si mogao da vidiš sa 10 godina sad tad video to ono priprema za nacionalizam I rat nego se video rapidno drugčiju od standarda slike do govora, od svega video si da to nekako da je to probijanje nečeg skroz novog odnosu na televiziju do tada.
Znaš, sad si to video i u pravu si. I tad si to video. I drugčije ili izgleda. Imalo je pobunjenički moment kad si klinac. Mađe, to je prva VHS emisija na televiziji. Meni je to imalo... To je prva VHS emisija na televiziji. Meni je to imalo pobunjenički moment. Meni nije imalo taj moment, to što meni samo bio u fazonu, ne znam. Ti si samo bio dete, nisi imao za 10 godina. Ne, gledaš nešto. Ti imao 10 godina, kao da si odrasla čovek. Bio sam u fazonu kao ovo ličina kad odemo kod Đorđe Marića u Irik pa puštamo na video svašta. Razumeš, kao to mi je, daj, imao si oči da gledaš nešto vizualno drugčije od ostatka televizije. Pa zato imalo taj punk moment, jer je bio aj sad nešto da mi kaže da je vidim da je imalo taj pobunjenički moment. Jeste, ali kaže to što smo mi dobijali sa tim u to vrijeme nismo znali. Kažem ja govorim kako sam ja to kapirao sa 11 godina, razumeš kako? Pa ne, možda kažeš kako kapirao, kako možda kažeš samo sam video da je nešto drugčije od ostatka televizije tada. No to bilo ti je smešno. Bilo mi je smešno da kaže smešno mi, nisam dovoljno pamet. I dalje mi je smešno što je najgore. Ja kad nađem na YouTubeu Shoulder listu, ma meni malo jezivo kad nađem. Iskreno ti kažem. Pa jezivo mi zašto sad znam kontekst i znam ono kao imam ono. Malo mi je jezivo, ali tad mi je bilo izuzetno smešno. Da sam recimo da sam se najao mančmelo pre nego što me udarila struja najče u životu, ja sam jedva preživao, dalje bi mančmelo na to podsjeća. Kada slušaš neku lokalnu radio stanicu dok prolaziš i ono, a sad si imao ono, i VJing u sto. Mislim, bilo petanje njegove stine. Šoder lista jeste jedna. Da, šoder lista moguće da je bilo jeste. U vodu taj trash. Apsolutno. Stari ljudi, znaš, kada nađe sad, imaš sada čovječe, imaš u vreme, časopis tad počeo isto da izlazi, imaš dobar tekst o Shoulder listi, koji je on napisan, da. Koji je napisao čovjek koji je tad imao 35 godina i znao je šta je to. Kažem što, to je super je da počitaš da neku odmah, kad je video to znao čemu se radi. Da, slažem se. Znao je odmah i bilo je ono samo što u to vreme to niko ne čito. Mislim, bilo majako manjina. Ne, ja sećam samo koji drugari iz razreda su ono bili oduševljeni tim, ja sam bio uz njima, nije bilo jako smešno, prosto mi, znaš, kao, taj moment da znaš, bio mi u meni u glavi je to bio televizijska verzija Minimaxa i njegovih ono da razumeš a vidiš nije meni je Minimax da nije znaš zašto mi je ovo bilo jače od Minimaxa ovo mi, ako mi je Minimax bio Simpsonov bio South Park zato što Minimax je igrao po pravilima televizije ovaj bićko nije Ruzmarin da znači Ruzmarin nije igrao po pravilima televizije on je doneo bukvalno kafanu na televiziju tako je bilo i ceo taj standard slike i to da su ljudi drugo znaš to je bilo vrijeme kad su ljudi počeli da imaju kam rekorderi slično. Tu bilo gomilo tih ono... Debo si snimio spotove svoje. Snimio svoje spotove. Znaš, ono, debili snimio svoje spotove. Kad smo kod toga, evo ti kažem. Ti to je, baš da. Poruka, kaže, moja drugarica ja učestvovala u Shoulder listi, napravila trash pesmu i snimile svoj spot, poslale i pustio nas. I to nam je bilo presmešno tada. Pa da. Klincima je Mileva na RTS-u presmešno. Shoulder lista je zamišljena da ogoli narodnjake kad ono, a to je taj uvijek moment gdje ti kao misliš da ćeš njih da pobediš svojim oružjem. Da, sad ću ljudima prikažem koliko je ovo kao, sigurno će ljudi vidjeti koliko je ovo, ne znam, kao banalno. Sad će Dragović ide da promeni SPS iznutra. Da. Dečaci, sad ću ja da odem u SPS. Dečaci iz razreda se smijali na Shoulder listu, a ja nisam mogla da gledam ni kao treš. Eto vidiš. Ove, ja sam se nežela sad da spomenem Shoulder listu, ali da, bilo mi je smiješno tada. Pa kaže, umjesto doktora Leba i Čekića, čim nešto zaboli, ako ima 40 više, samo da kažem da mu ujutru sve boli, imam 40 plus, pa smijem da se zajebam. To je kao došao uvijek isti fazon. I'm black, so I can say nigger. Dobro, ćete sad reći da mi bebe show sranje? Ne. Bebe show i foliranti su temelj našeg humora. Ja mrzim bebe show. Mrzim bebe show i mrzim foliranti. Ali bebe show mi manje mrzim samo iz prostog razloga zato što je ovaj kako se zove Boris Bizetić imao ovaj imao kredita. Pa imam i kredita od pre toga, da, od rokera, ali inače znači mrzim zapravo ja mrzim ceo taj period. Ja kvin 93, da negde piše 1993, ja to mrzim. Razumeš, iako sam imao dve, iako imam dva imam nekako ono dvomisao mi u glavi vezano za to, znaš, ono kao moj bend i sviranje u podrumu i to uživanje u klinačkoj bilo mi je prelepo, a sve to okolo na polju bilo senka koja se nadvija. To bilo je ono užasno. Vi ne znate tačno, ali ono naš ali nešto gathering sve nije u redu, sve nije. Gathering hurricane stiže da vam ono razjebe ceo život, da sve. Tako da to je to, znači bukvalno je to mi je u glavi. Hajmo slušati malo muzike. Jesi li mu rekao sve osobine dvojnika? Pa uglavnom sve. Samo nisam jednu sitnicu. Koju? Pa da je Bečija peder. Pa dobro, sad to i nije mnogo važno, jel? Znam samo i oni ostali su pederi. Mislim da je to neka njihova organizacija. Alarm sa Mlađom i Daškom. Si vidio mlađe, kako sad, ti chat GPT teruje ti ono malo ljeba. Teruje ti ono malo ljeba. Ja sam, boga mi, fasciniran tačnošću. Nije baš ovo, još uvijek to daleko, ali će biti. Ma ne mislim da će ikad pisati scenariju. Znači, chat GPT
Mađo, ti nije, jel ti nije fascinantno kako, pazi, to nije prvi servis, nije ono kao za blanka, razumiješ? Srđan je ukucao neke smjernice i tražio, okay, zapravo tražio, bez smjernice, tražio samo napiši mi epizodu prvog servisa. Da, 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 znaš, mađo, nije to za blanka ili prekulo s vihrom, to je ono kao... Da, da, ne, ima... Znaš, ne nalazi se u Library of Congress, nego je chat ispravno povadio epizode od, likove, kao, odnose među njima, tačno je, razumiješ? Kao da ja pišem, pišem posle moždanog udara, ali znači, to je, znači, ne mogu baš svega da se setim, znači, veštačka inteligencija zna o čemu se radi u toj seriji, zna, kad, zna otprilike kontekst svakog lika i zna odlike svakog lika. To je meni već dosta onako jezivo. Ja znam, ja mi, ali ima, mislim, kako ti kažem, još je daleko to od bilo kakvog blizine. A, čekaj, ili ti nije fascinantno nije, kako on zna šta je Safet, zna da je elektrolacija radi struju, mislim, to je jebote meni baš zna, mnogo, zna, mnogo zna, strašno. Zna, zna. Znaš, to, to, bi, to, to mi je fascinantno. Naravno će pisati stranje seriju za Boga. Ono. Meni je više, ali, ono... meni je više kao da je neki čovek koji zvuči recimo... Zvuči kao neko je gledao 10 epizode, razumiješ? Kao, zvuči kao da je robot počeo da piše epizodu i to je to. Da, jeste robot koji piše epizodu, ali, kaže, ali robot koji je odgledao bar 10 epizoda. Ne, odgledao je epizode, definitivno. Znaš, kao, ne mora biti robot. Zna likove, zna odnose kao... među likovima, zna odlike likova, to mi je baš... Kao moj drugar sa elektrofaksa, koji ceo život samo volio matematiku i kaže, sad ću ja da ti napišem jednu epizodu i tako izgleda. Eto, ali to je pogledao 10 epizoda, yes, znaš da nije yes. pogledao 10 epizoda, nego da je čovjek mu ga ono, iznenadio ga. Jeste, zanimljivo je, zanimljivo je. Da. Kaže, moji vršnjaci imaju šodrilista grandovi šampioni, a Saša Popović još nije odgovarao za zloupotrebu tih osoba, bolje da ne znam što su grandovi šampioni. Ovaj Daško ko Alfa Romeo, svaki dan mu nešto fali, još samo mlađi nije provjerio da mu curi ulje. Pa to... kaže, e, Trump sinjeć dobio optužnicu, malo ćemo se time pozabaviti. Pa onda, ovaj, naš srednjoškolski band se raspeo pred bombardovanje 99. Divne uspomene na vrijeme provedeno u podrumu sa još četiri muškarca. Pa kad svi drkaju svoj, a pre početka probe, good times. Da. To bi ladno imam predratni band, kaže čovjek. Šodrilista mi je bila čista parodija, možda čak i satira. Kad kažete da su udarili temelje za takav nivo na TV-u, to je kao da kažete da su nadrealisti udarili temelje za građanski rat. Pa nije isto. Ove, nije isto. Ovi su stvarno, ono, top lista nadrealista ipak bila onako manje više nekonvencionalni u smislu tema i ne znam, ali onako po izgledu i po dizajnu slike, po standardu uklapalo se skroz u humoristički standard televizije tog doba. I nije odgovorna ni za kakav ono, oni su se bavili komentarisanjem svog ono vremena i društva u kom su bili. Šodrili ste ipak onako malo, kao dažem, promovisala neke stvari koje su do tad bile, pa ne kažem tabu u društvu, ali su bile u undergroundu. Ono. Mislim, pustili su neke stvari iz kanalizacije. Da, nije ideja pustili... bila da ceo narod postane underground. Mislim, znaš, tako da to ta naš kako se pravo je čovjek što u tom smislu da znači ne možemo kriviti ono dobro, što nikada ne možemo mi kriviti ništa ali postoje znači ono ne kažem da to bilo sad ne problem nije problem što odrali liste problem je što je sve postalo što odrali lista nakon ne, toga mi možemo i da kažemo mi možemo da kažemo i sledeće da smo pali jer smo padu bili skloni ako je, ako nešto postoji a veštački se ignoriše na primjer imaš situaciju imaš dve kulturne politike imaš srpsku kulturnu politiku i hrvatsku kulturnu politiku koje se razlikuju u tome da i u jednoj i u drugoj zemlji narodnjaci su zakon da. S tim što zvanična hrvatska politika država i sve što ona daje pare odlučila da to ignoriše za nju to ne postoji i gradonačelnik Pule zabranja to nije za oni su cajke su za njih, znaju oni da cajke postoje, ali su se zajedno dogovorili na državnom nivou da se pravi da ne postoje. I misle da će time... Tako je bilo u SFRJ. I tako je bilo u SFRJ. Ako si teo, bilo je porez znači na šund. Da. To je šund, to može, ali će koštati više. I, ljudi, i onda su vidjeli da ljudi plaćaju više za šund, ali se od toga išlo, ali si ti naprimjer što više Mica Trofrdeljka proda kaseta, to jebe ga Dom kulture u Zaječaru dobije sredstava da postavlja Joneska, razumeš, mislim, lupetam sad, ali to je bila ta fora, gde će se kao, gde država favorizuje jedan vid kulture u odnosu na drugi vid kulture, to se sve diskutabilno koliko to može i koliko to ima smisla, ali da se radi, radi se. Pa sad, od kada to je internet, mislim, naš... Ne, ali kažem, vidiš razliku, naš, kao, i onda šodrilista ti je bila to jednostavno brisanje granice između te dve, između, ono, između hoh i narodnog, ono. Ako je narod teo to, jeste, Daško, ali bio eksces. Narod je dobio to. Mislim, o tome se radi, to ali jeste eksces koji je postao pravilo za budućnost. Od šodrilista do folk metra na RTS-u jedan prošle godine i po dana. Da. I kada to je bilo nezamislivo da folk metar postoji na takva mi se bila ti hit parada koja je bila nešto sasvim drugo. Tu se ono užasno dozirano puštala novokomponovana narodna muzika pod to plaštom... To su Merim i Njegomir Carevale, da, da, da. Pod jakom, kako da kažem, stegom varijetetskog programa. Ovaj, kao, znaš, ali onda je ove šodrilista jednostavno to se diglo vazduh i rekla hoćemo obične ona narodnjake iz kafane bez ovaj bez nekakvog hendlera i bez nekakvog ona konteksta na jeste, na velikim mainstream kanalima po javnog opštenja mislim to ne, nisu je rekli, sad... to je posledica toga
kažem ti. Pa jeste, folk rat metal. Rat je posledica toga, mislim, nije. Ali mi možemo sve tu da pričamo, rat je posledica toga. I rat je posledica tog ponašanja. Ne, posledica tog svega je rat. Znači. Udovoljavanje najnižim porivima narodnim je ono kao isto priprema terena za rat. Pa, da li je to sad bio deo da, svega toga? Ako ćemo da ukinemo društvene konvencije raznih vrsta, onda će, ako, naš, ako ćemo da stvari u kojima... Mislim, prve Sam, čekaj, Daško, mađu, znači, prve četničke pesme su bilo šodre listi, razumeš? Te kao da, da ta druga estetika, to što je kasnije, jeste, jeste. Ja kad sam gledao šodre listu nisu bile. Kako sad, ne, nisu? Pa nisu, mater, ja sam gledao šodre listu kad je Hrvatska slala svoje bili snimke. Ti, ma to nema veze, slala je Hrvatska, ali si ti prvi put mogu da vidiš, recimo, likove sa šajkačom iz Kokrdama, ne pevaju ni četničku pesmu, nego četničku s četničkim izgledom pevaju neki, ona, 3 metara somota, razumeš? I, i vidio si tu neku stvar koja do tada nije bila puštana na mainstream televizijske kanale. To je postojalo u ovom narodu uvek, u kafani je to bilo, a to ti je bilo dovođenje kafane na televiziju, pa, nefiltrirane kafane. Pa da, zato, ali još jedna stvar je bila, uvođenje videa u trash narodnjake. Mislim, kako oni su sebi kupovali kamkordere i snimali sebe da bi pili na šodralisti, nabavljali, pozajmljivali, organizovali. U to vreme je si imao... U tom smislu, to jeste... Bilo nefiltrirano. To je, to je ono, to ima punk moment. Mislim, kako dobro, sve može, uvek možemo za sve što je ono kao... Pa nije za sve, to jeste bilo. Da kažemo da punk. Nije to meni punk bio nikako, izvini. Ali mi je bio ono kao, bio mi je više varvarogeniji. Razumeš, to mi je bilo ono. Više mi je bio ono, to mi je bilo to, kao fazonu, ajmo malo sad, sada da ukinemo, ajde sad da ukinemo ono kao, znaš, konvencije koje drži društvo na nekom. Zato što ti gledaj, ti kada, ti, nije on izmislio ništa, da se razumemo, on je samo ono što već postoji i što je država odlučila da ne pokazuje, pokazao. Kapiraš što ću ti kažem? Ono kao, naš čovjek je uvijek brlja u kafani, ali je to bilo nekako onako imalo socijalnu stigmu, e, kad si brljanje u kafani stavio na televiziju, ljudi su rekli, sad mogu slobodno da brljam u kafani, a i mogu i van kafane. Sad je brljanje u kafani normalizovano. E, to ti je bilo uloga šodre liste, da ni jednostavno ono kao, hte, daj, da li to bilo planski ili ne, ali neke društvene norme su se promenile. Nije normalizovano, samo je popularizovano, jer je, si dobio kanal gde si to mogu da vidiš. To je to, to je to. Znači, ono, pa, mislim, ponašanje... Nije bilo normalizacije. Svi su znali 3 metara somata pesmu, ali nikad nisu mogli čuti. Svi su znali Micu Trofrtelj, koja je prodavala i dalje stotine hiljada ploča, ali nije imala pristup prvom kanalu, drugom, trećem. Znači, nije, ovaj je to doveo, razumeš, pod izgovorom to narod voli. Sve se može ovaj, to narod voli. Ovaj normalizovati i tražiti mislim da dodaješ naknadno na postojanje ovaj tog svega pogledaj malo to jednostavno ja ti kažem to uopšte ne mora biti s planom ne. To ne mora biti nešto reći ja ne da šest zlih ljudi u UDBA napravilo plan ne samo jednostavno kada popustiš uzde u tom nekom smislu i ti mislim možda jeste mislim, to je sad već pitanje nego ćemo mi u prošlost da ovaj ajmo da. Dan. 31. je mart, što gleda na nas, 90. dan u godini, do kraja godine još 275 dana, da čujem dale, gde ćeš? Ove, za naloženje ću da reći, modim, brate, ove, može, što ne bi, čekaj da vidim, mogu bi, možda... Negdje šoder list. Pa, tražim neko mesto, mi je bio neki, sećaš šoder vic, kad izađe, kad je mesto... Ne se uopšte. A to je šoder vic, ti je bio... Ne sećam. Šoder vic, ti je bio štampan izdanje šoder lista, izlazilo jednomesečno, i to je bilo oko malog formata, i tu su bili ovaj, vicevi koji su bili u emisiji, plus oni koji nije stigao da počita, a gledalci su slali. I plus pesme koje su ljudi, bećarci koji su gledalci pravili o ome, kako se zove, o Ruzmarinu, gde on kao glavni lik, koji uglavnom jebe komšinice. Moj drug Sale Šovljanski iz Đurđeva je bio ono najveći fan šoder lista ko možeš zamisliti. On je njemu pisao 5 puta nedeljno, ono, snimao sve emisije, donosio mi na videokasetama, imao šoder vic kupio. U 3 primjerka. Znači ti to ne možeš da veruješ koje su to bile ovaj, i onda dođe onda mi onda na pamet nauči te pesmice pa ih ono... Da, jeste. A mi idemo zajedno na radnički, pa onda on tako pita u nastavicu na radnički. Gledaš, ne, nego da mu kao prevede pesmicu o Ruzmarinu na engleski. Kao, mislim, ono nivo posmećenosti. Kaže, gospode Bože, čime je memorija tvog mozga ispunjena? Zašto ti to sve znaš, dale? Čuti, neprijatno mi je. Za novu godinu ću da idem u Žagubicu. Ajde. Sam bio u Žagubicu nekada.
Nisi u žabarima bio nije. Žabari, može. Eto, žabari. Može, žabari, ja, može, može. To je baš dobro mesto. Ove, desinom, šta si nam, kada počinje 1146. godina, kada je francuski opat Bernard de Clairvaux održao propoved narodu u Velzeu, čime je prisustvovao i kralj Louis VII ističući upot potrebu za drugim krsteškim ratom. A koja je to godina bilo? 1146. Ja sam imao pre toga da su 614. Avari i Sloveni prodrli na istočnu obalu Jadrana, te zauzimali, pljačkali i razorili Solun, predstavnicu tadašnje provincije. Ove... Aha, to su Ajvari. Da, Ajvari. Ne, ne, Avari i Sloveni. Avari i Sloveni. Prvi, ovo prvi put... Ovo na Balkan. Jebote, ja prvi put čitam ovde u, o Slovenima u nekom ono, prodiračko-pljačkaškom kontekstu. Uvijek je bilo doseljavanje Slovena na Balkan i najezd do Turaka. Najezd do Turaka, je tako bilo. Da, da, da. Sloveni su se naselili, ostali su ono prodirali i nadirali. Sloveni su naselili. Isi to primetio? U... Moje kuće nove tako. Stanove. Uvijek smo učili kao, znaš, Sloveni su došli, ono, kao pod turističkim aranžmanom, ono, za kupili zemlju, ovde potpisali, ono, tapije i došli, ono, to je naseljavanje Slovena, a ostali su prodirali, prodirali i nadirali. Nadirali, da. Znaš, bilo prodor ovih Avara, Huna, Mongola i Tatara i, i, prodi, i ovaj najezda Turaka. Konj, Sloveni su došli konjima u rikvrc da bi izgledalo kao da odlaze. Konjima koji su jeli puter kifle, a ovi ostali su, znaš, kao u fazonu. Kaže, preživili stavnici se sklanje viza, viza, ha, Solona je zapravo Split, da, da, a ne da, da. Solun. Ja sam mislio da je Solun, izvinjam se. Solona je Split. Pa Salona, majko. Da, ti si znao da je Salona Split? Kako nisam znao? Ja sam nikad čuo Salona ime. Ja sam mislio da je baš stvar. Mislio sam da to ime Soluna, da je Salona kao te Saloniki, Salona, Solun. Ne. 1146. Francuzi, aha, to si rekao, opet. 1282. U pobuni Sicilijanca. Znaš, za Dubrovnik znaš kako se zvao je. Raguza. Pa da, zbog čokolade. A nisam znao za Salonu, nisam znao za Salonu. Protiv francuske vlasti poznato je prenazivno Sicilijanska večernja. Pobijeni su svi Francuzi na ostavu. To sam pričao juče. Da, ali ovo je, ovo je kraj. Trajalo je to. E, da, znaš da je kao organizovani su pod geslom smrt Francuskoj od Italije i prema legendi od počasnih slova toga gesla je nastalo kasnije ovaj, mafija. Mort a la Francija nešto i Italija a od nečega kao to značilo kao mafija smrt Francuskoj od Italije znaš, morto a la Francija maf Italija nešto jebi ga sad nema arrivederci arrivederci 1492 da Ferdinand i Izabela su objavili dekret iz Alhambre naloživši muslimanima i jevrejima da pređu u katolicizam ili napuste Španiju. Da, tako je, to je godina 1492. godina kada je otkrivena Amerika, ista godina kada su muslimani i jevreji prognani. Ove, i mislim, natar... samo jevreji. Jevreji su prognani. Da je rekonkvista, isto bilo gotovo. Ali muslimani su morali da pređu u katolicizam ili da se ove ili se. Aha, znam za Jevreje, mislio sam da su muslimani već nasilno proterali, da pošto tu rekao kviste kao gotova 1488. Pa ima ona se zove u senci Nara, mislim da je Tarik Ali jako lepo opisano kako su izgledali poslednji dani ove života evropski, u Evropi. Evropski da. Harapa. Da, 1496. Papa Aleksandar VI sa Svetim Rimskim carstvom Španijom, Venecijom, Milanom formirao Svetu ligu za borbu protiv Turaka. A 1856. Japan sa SAD potpisao ugovor za otvaranje o otvaranju žvijem se Luka Shimoda i Hakodate za američke trgovce. To je otvaranje japanskih Japana. Luka za trgovinu sa inostranstvom, odnosno otvaranje Japana. Gledali ste posljednji samuraj sa Tomom Cruise. Došao im Tom, sa Tomom Cruise sam gledao. 1889. otvorena Eiffelova kula, tada najviša građevina na svetu u okviru svetske izložbe jeste. Francuzi nisu blagonaklono gledali su, na, mrzeli su, bili su protesti. Da, da, da. Bili su protesti, bili su bilo, šta će da to, čemu ovo služi, Ružinom grad, zašto ovo? Je neka varijanta Beograda na vodi. Kao Beograd, nisu shvatili koliko je to genije. A stvarno, mislim, ono... Ali fora što, da, Eiffelova kula nema svrhu, da se razumemo. Ona je bukvalno bila samo po, ovaj, ona je bila, ovaj, tako jedan umet, manje više umetničko-tehnološki, pa kao neka demonstracija moći u to vreme da se pokaže tehnološki razvoj, da se pokaže mogućnost novih metoda gradnje, novi materijali, novo sve, nova arhitektura, novo sve, ali u principu nekakvu praktičnu primjenu nije imalo. Samo što sada što je to postala ovaj stvarno prelepka, gledaš tako ne možeš da se nagledaš, jebote. Mnogo je nekako interesantno. Si bio jesi?
Nisam nikad. Ja nisam išao u Pariz. A da, nisi bio u Parizu. Da, da, da. 1892. Ali sam se nagledao ove Eiffelove kule koja je napravio moj ujak od Šibica u vojci. Od Šibica u vojci, hvala. Tako da sam se baš nagledao. Se, znaš da ti se gledaju Eiffelova dela, koje je ono, ko su visio lično sa tvoj gradnje, imaš da ih vidiš i kod nas. Znam to je, da imam. A to je, prevodnica, prevodnica. U Bačkoj, ja. Znam, da. Iz Beča. 1892. Srbija među prvima u Evropi donela zakon o pomaganju sporta van škola. Gimnastika kao obavezna predmet u školama uvedena 1883. Da, da. Bravo, bravo. Da. Vidiš ti to, vi si mislili se na, na zdravlje. Zdravom tijelu, zdrav duh. Da, da. I vežbati možemo svuda svakoga dana da, i sata, nasama i u društvu, kneza, namjesnika i rata. Tako, tako je. 1917. Semičke države Danske preuzele zelenu indijsku ostravu u Karibskom moru i nazvale je Devičanska ostrava. Pre toga su ih ovaj, Danci razdjevičili, pa su Amerikanci uzeli i zakrepili im himen. Sporazum o kupovini tih ostrava za 25 miliona dolara sklopljen je u avgustu 1916. Kad skontaš za koliko malo para, koje su da bilo velike pare, naravno, je nešto prodato. 1905. je Sherlock Holmes objavljen. Smatra se da ga Arthur Conan Doyle zamislio godin dan ranije i da su se prvi romani pojavili 1905. Bravo, bravo. 1917. Američka devičanska ostrava. To sam rekao. Da, da, to sam rekao. Onda je ovaj 1930. Hollywoodski filmski studij. Ej, da, production code. Mm-hmm. Production, to je jako interesantno. Production code je, pošto to vreme postala vladina cenzura na razne stvari, bile od svega, od prikazivanja, ne znam, alkohola, cigareta, blude i razvrta u filmovima, oni su izmislili production code da bi izbjegli vladinu cenzuru. Kako da po zakonu prikazuješ stvari, da ide izbjegli, da zapravo zaobiđeš, napravo tražiš rupa zakona. 42. Zbog pobune indijskih vojnika protiv njih i britanskih oficira, japanski vojnici su zauzeli Božić na ostravo bez ikakvog otpora. I čestitali Božić gospodinu Lorencu. 1948. Kongres SAD usvojio Maršalov plan, to je plan tako, ovaj, obnova Evrope. Da, to je obnova Evrope koja se pod uslovom da ne usvoje socijalizam kao društveno uređenje. 1959. 1959. Posle neuspešne protiv kineske pobune u Lasi, Dalaj Lama pobegao u Indiju gde je dobio politički azil. Da, a Kina je zauzela Tibet i ovaj, cela dinastija, jel, ovaj, odnosno pa da, to je dinastija, znači Tibet monarhija sa religioznom i kraljevskom. Tu stvari, to je kao uslovno čeo crkvena država. Mm-hmm. I Dalaj Lama, a Dalaj Lama koji je, ti znaš da kao ovaj sadašnji Dalaj Lama, oni su kao, oni veruju da je to sve jedna te ista osoba. Ove Lupić je sad 59. inkarnacija Dalaj Lame. Da, da, Dalaj, Dalaj Lamo, Dalaj, ali znaj i tvoj. I moj naivnosti može doći kraj. Da. 1971. američki boročnik William Kelly osuđen na doživotni zatvor zbog Milaj masakra. Mm-hmm. 1979. razarač London isplovio iz Luke u Valeti, čime su okočene vojne veze Britanije i Malte. 83. zemljotres u kojoj je razorio kolumbijski grad Popajan. Poginulo najmanje 500 ljudi, majko moja. Ali pa to je ništa, kako znaš kako, mi smo imali sad zemljotres u koliko je na kraju, koliko je procena da je u ovim zemljotresima u Turskoj Siriji po stranu ljudi? Ne znam, jako. 50.000 je. Jako puno ljudi. 86. Meksički 727 na liniji Meksiko Los Angeles slušaj se u planinama centralnog Meksika, to je avion koji najčešće pada. 727, onaj 373 kako se zove, on, to je avion koji najčešće pada, ali to je samo zato što je taj avion najviše proizveden. Da. 91. na Plitvicama u Hrvatskoj izbio prvi sukob hrvatske policije i naoruženih Srba. Balon revolucija krvog uskrsa. Dve osobe poginule, 20 ih povređeno. Na poziv predsjedništva Jugoslavije hrvatske snage se povukle, a kontrol preuzeli jedinice i na narednih dana. Povukli se hrvatski teritorijalci i MUP. Izbili u Vinkovci i Vukovare. Da, a ono što je najstrašnije, što je... To je poslata ekipa iz Beograda. Da, naravno da je poslata da napravi rad. Ekipa i to je sasvim moguće. Da. To su isti oni banditi, oni razni. Oni. Pa da. To su malo starije kolege. Tu jedino Legija nije učestvovao. Sukob Legija je organizovan. Legija je na scenu stupio sledeće godine, ali tu se spremao da uđe u igru. Mm-hmm. To je ipak ova malo starija ekipa u ovaj udbaških gadova odradila, ali da, to je apsolutno to. Mislim, poziv iz Beograda poslati za kove ratom. Pa da, to je kada je Rajko Grlić lepo objasnio da kad je molio da mu se sredi put, jel, da koji su držali Srbiju, kad mu je ovaj Babić rekao nažalost ovaj, barikade se kontrolišu iz Beograda, ja ne, ne, ja ne mogu, ja ih ovde ne kontrolišem, tako da to je sve jasno da je ovi da je rat. Ovo mi je omiljeni podatak, 91. prve slobode višepartijski izbor Albani dobili opet komunisti. Naravno. A opozicija pobedila u Tirani. Nisu Albanci bili sigurni da su to pravi izbori. Da, da su to pravi izbori ili je to lažni granični prelaz DDR. Ko to zna da je to lažni? Jebate kad sam vidio one Rumunski.
Rumunski lažni prevoz. DDR isto imao to. Rumuni su imali lažni granični prevoz. Ja mlađo mislim da to Štazi ovaj patentirao. Kako nije, ali Rumuni su imali. Mogu su svi oni to imali. Ne da su mogući da su imali, nego Rumuni su najbolji. Koliko je to perfidna fora. Je. Da, lažni granični prevoz. Štazi je napravio. Kad pređeš, onda odrokaš sve drugare tamo. Da, napraviš. Kad već ste uhapsili, kao oni su obukli svoje granične policajce u granične policajce ovaj, zapadne. Napravio lažni granični prelaz. Oni su imali jugoslovenski granični prelaz lažni. 5 km što je Rumuni. A pa mogu. Kao pa bežali iz Rumunije i Jugoslavije. Oni su imali zapadnu Nemačku. Znači tamo negde kreneš prema Leipzigu preko Erfurta da uđeš u zapadnu Nemačku, što bi je jedini put. Preko Erfurta se išlo Erfurt pa tamo i postoje samo jedan ovaj to je najtužniji saobraćajni koridor. Najtužniji. Oni bi tu postavili po potrebi mobilni punkt, da je recimo 5 km od granice napravi da si izašao iz DDR i on ti napravi kao da si ušao u zapadnu Nemačku sa ljudima koji glume zapadno nemačku policiju i carinu i ti onda uđeš i oni te kao znaš i ti jadan sve on otprilike on misli da si sve bezbe, kažeš i samo kaže ju kako znaš kako je to jezivo oni te uhapse kao što si prešao granicu i onda te zatvore onda ti i odrukaš sve šta si imao kako ne, si ne, prešao ne uhapsete nije to bilo hapšenje to je bilo ono kao pa zatvorete oni misle kao jebote kao zapadni nemci pa, kao lažni za njihovi lažni. Ne nije to tako izgledalo nisu ne zatvorete oni su imali kao taj neki zapadna nemačka imala ono refugees welcome fazon ali je bilo ali si imao proceduru neku da je bilo da su onda ovi bacali letke znači to nije tako išlo te oni te puste pa te onda pozovu kasnije za nekoliko dana da li biste došli i to je bilo dobrovoljno razumeš to je bilo dobrovoljno a ovi to nisu ljudi znali kako si ti znao e onda je zapadna Nemačka to je zapadni saveznici su onda bacali letke da je ono fazon ukoliko uspete da prebegnete kao da znate nema toga na granici razumeš kao fazon nemojte da. Padati na ono to ne ide tako ne ide sad ti odmah utrčiš kao prvi za pug nego su bili pa to je bila kao da ti se odmah dopadne liberalna demokratija. Da, da. Ne ideš odmah Pandursku stanicu kada pređeš. Ove, 1991. se raspao Varšavski pakt, bez opaljnog metka. 92. Mislim, dobro je što je bez opaljnog metka. Ove, 92. postoje predsjednika Izraela Hercega, španskom kralju Juanu Carlosu obeležen 500. Godina progona Jevre i Španije. To je tačno to o čemu smo ranije pričali. Završio vojni mandat snaga Umprofora u Hrvatskoj. 1995. uvijek moja nagradno pitanje kako se zvao prvi zapovjednik Umprofora. Indijski general. Indijski general Satish Nambiar. Satish Nambiar, mm-hmm. igrač džepni bilijar. Mm-hmm. 2001. prvi homoseksualni brak sklopljen u Holandiji. Mm-hmm. U restoranu u Haifi u Lučkom gradu Sever Izraela bombar sam ubica ubio 15 ljudi, 44 ranije od 2002. To je prva intifada. Ili druga intifada, to izvinjam se. Pa onda 2003. blizu Potočara u Republici Srpskoj sahranjeno je prvih 600 žrtava iskopanih iz masovnih grobnica iz genocida 95. Sahrani prisustvovalo oko 10.000 ljudi. Šta još imamo 2004. Haški tribunal osudio Darka Mrđu koji je ranije priznao krivicu na 17 godina zatvora za ubistva 200 muslimanskih zarobljenika na Vlašiću. Znaš, ono 17 godina zatvore 200 života si uzeti. Ne možeš nikad biti kažnjen. Ne možeš biti kažnjen. Nema šansu. 2014. 11 rudara povređeno u gorskom udaru u Raspotočju. Uz rudniku Zenica. Jedan rudar je u kritičnom stanju, nezgoda se dogodila 29 minuta iza ponoći u jamskim prostorijom na dubini 900 metara. Oh, jebote. 900. I onda kad je Omelija videla da je Amlet ubija čaču, nije više tila da mu dade blizu sebeka, da su njome, kako bi rekao, malo pošali. I kad je tako prošlo neko vrijeme, njoj se ti zagori pod suknjom, pa se ti domisli. E, ali sad on nije tija. Nego reče, slušaj ti, Omelija, aj ti kod vratara, pa s njima prndeca, a ne sa mnom. Alarm sa Mlađom i Daškom. Gang of Four. Mm-hmm. Sloveni su se kroz istoriju samo branili i branili i branili, tako branići se stigli do krite italijanske obale. Tamo dande su, dakle su krenuli da se brane. Branili, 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 branili i stigli. pa Salona je Solin. Pa Split je Spalato. Da. Solin, znači Salona je... Da, Salona je Solin. Salonski pir, da tako kažemo. Mm-hmm. Znaš Salonski pir, čuveni video. Salona Solin, da. A znaš Solinski pir, čuveni video? Ne, šta je Solinski pir, mrtav pijen mladoženja. Ne, 8 minuta čistog ono, umiranja od blama. Ono. Ne, to Solinski, Solinski pir na YouTube, mislim. Znam, bre, koji je, znam, sad sam se setio. Kum i ovaj pijen i kod dupeta, ono.
Ovaj upravo ste me setili momenta kad Nada Topčagić izgovara najzad im imamo televiziju na otvaranju TV Palme. Početak kraja mozga. Da. Ovaj pa kaže Šodrali ste bila neprijatan ventil i većina matoraca nije videla minut niti su znali zašto mi mladi pičemo razdeljak na pol glave. Zam je emisija koja je pojela govno. To je dalje samo bilo. Da, da zam je nešto drugo. Zabava muslima. Zabava miliona. To je, ovaj, kako se zove, to je već bilo, ono, 93. Kaže, određene normalizacije i čega treba i čega ne treba. Bolje se primilo ovo drugo. Da. Smejao sam se koji idiot kad sam vidio Tomislava Nikolića kako igra kolo na Pinku. Ja sam se smejao, a narod vola. Mm. Posle Šodra liste koje je počinjala oko 23.30 su išli pornići oko 1.15, jeste? Da, Electric Blue, šta je što? Ne, išao baš bi išao hardcore pornići. To ti isto bilo, te isto bilo to kao prete pornografija na državnoj televiziji. Znači, gde to ima jebote? To, moguće, bilo... to moguće da bio sve ono... Pa... To moguće da sve, ovaj, mislim, opet teorija zavere, ali meni to jako sad nenormalno. Znaš kako? Ne mogu setim da išao u hardcore poneći. To kad ti kažeš, išao hardcore poneći, znači pravi da. Hardcore poneći, išao, to nije dugo trajno, to trajalo recimo jedno leto. Koliko je to bilo smešno, ono, znači, ono, gledanje hardcore pornjima na hopu, spava nas, ono, osam, ono, kao, šest spava, dvoje gledati u pornjiče, isti prostori, šta će to ima, samo to ima na televiziji, je bi ga, koliko je to bilo smešno. Samo gleda, a 30 pravi da spava. Ali najluđe, imate da bilo lupetanje, onda ujutro, ono, klopamo, ne znam, kotlić ili rošti, cijela familija, onda moj, ono, ujak, po kom sam dobio, kaže, ajde, dačo, da nam prepričaš kako je bio, ti izgleda do kraja. I onda bude onako, šta je bilo, ona bolničarka, sveća se bio neki ono vojna bolnica pornjeva, kao neki porno meš je bio, taj se sveća, neće da se zvao nešto, da se porno zvao nešto tipa, prevedeno je bilo tipa nešto kao petak je vaš ili petak je za vas, tako ne, tako se zvao porno, porno se tako zvala, kao porno meš otprilike, no što je ono neka ono na ratištu bolnica gde se svi prndecaju. Maskirano jebanje. Da, kao, to su oni skupi, oni porniči s produkcijom, ja bih, oni na filmskoj traci. A to je bilo prvi put da su prikazali pre Palme, ti išao, taj pornić ti ima onaj VHS prevoda, pazi, to je državna televizija u tom trenutku, da. Treći kanal je RTS, mislim, ti je RTS, RTB3. A čekaj, ti pričaš o Palmi, porniću na Palmi. Ne, čuješ šta ti upravo ti kažem na trećem kanalu, Šoder lista, da, zaboravio sam. Šoder lista, onda erotski program i onda bam, hardcore pornjeva, cela, koja je išla s VHS-a. Da. Išla s VHS-a, ima onaj Mr. Twister prevod, onaj s onim primitivnim titul generatorom, znači crna štrafta i ona pikselasta, ona fixed side slova, ja bih ga razumio, ona joystick slova. Morte alla Francia dal Italia je mafija. Pa kaže pitao sam stari ljude kako su moji preci došli u to selo u Dalmaciji gde sam rođen. Svi su nešto palamudili dok jedna baba nije rekla došli, pobili one koji su tu ranije bili i ostali. Da. Pa tako je tvoja baba. Babe kažu najveću istinu. Koja je tvoja baba rekla ima zato što ne da? Kaže, na mesto, zašto ima zato što ne da? Došli i pobili. Pa, jako onda stari ljudi u jednom trenutku samo prestanu da ih briga što, kako će biti reakcija na njihovu izjavu. Tako je. I onda samo tresla. To je meni isto kako sam stariji. Na mesto gde rekla su živjeli ti prethodni video sam kasnije veliku hrpu kamenja koja je odudarala od okolnog pejzaža. Viš, čak i neki ovaj, napravili su im neki ovaj, spomen na mesto gde su ih potamanili. Pa onda Ahilova kula u to vreme bila tehnološki iskorak, a Beograd na vodi je zastarela arhitektura koji je ima previše po kvadratnom kilometru. Eiffel je uradio most u centru Zrenjanina, da, koji je naravno srušen. Ne, ovaj, on je metalni most ovo zeleni. Ovo što Boga mi pričanje u predecanju dobilo konkurenciju. Apsolutno tačno. Išao je program samo za tvoje oči. U okviru njega ti išao Electric Blue. Electric Blue, ja ti kažem. A onda išao i Hardcore Pornić. Mlađo ti, celo leto, recimo 91. Leto 91. išao pravi Pornić. Ne, ja se sećam ovaj Electric Blue jako dobro. Do ovoga da. Nešto nisam dobacio ili se ne sećam. Da, apsolutno. Ove i rođendani. Konstancije Hlor. Otac Konstantina Velikog 250. godine, pa 1596. je rođen gospodin René Descartes. Francuski filozof, matematičar i naučnik. Francuska Filomena Kanka. I think, therefore I am. Do you think that if other people think, therefore I am, or therefore they are? Kada je koliko gleda kao... I don't know what you're trying to ask me. 1601. Rođen Jakov Mitalja. Juče sam gledao neke lopetanje. Kako je to dobro smiješno. Josef Haydn, austrijski skladatelj, dirigent 1732. Kako on ima tako dobru facu tu. Koliko je dobra glumica, neverovatna. Predivna je. Josef Haydn. Da, Nikola Vasiljević Gogolj. Sergej
pre Gogola Sergej. Gogol je moj omiljeni ruski pisac epohe. Jeste genijalan. Genijalan. 1823. Ostrovski ruski književnik. Sergej Djagiljev, ruski baletski koreograf. Takozvani impresario. Na današnji dan rođen Bora Stanković. Kakva faca, jebote bogon. Bora Stanković. Znaš ono, jedan najčešćaniji pisac. Dramaturg i pisac srpskog realizma, ono je kakva svetska faca. Ja ne mogu se naglavnje, kakva frajer, lepotan, da. Jako teški frajerizam. Frajerizam teški. Mm. 1888. Miloš Golubović, slikar, William Lawrence Bragg, fizičar. Mm. Billy Bragg. Slikar i grafičar. Đorđe Andrejević Kun, tako je, ove, njegove Kun, grafike Kun, su ono, grafike naslove, kako mi zamišljamo partizanštino. Đorđe Kun, dizajner partizanskog pokreta. Da, jeste. Ono je vizualni direktor partizana. Da. Hiljadu, mislim, na ne na FK i SD partizan, nego na, Shini, nego na narodni pokret. Shinichiro Tomanaga, japanski fizičar, dobili Nobelove nagrade. Sir Winterbottom, menadžer engleske futbolske reprezentacije prvi. Pa onda... Octavio Paz, knjišenik Šošana Damar, izlaska pevača za 1934. godine. Rođen je Richard Chamberlain. Richard Touch Me. Richard Chamberlain. To su Keve volele. Tako je. Ja moram kažem... Otvarajući srca Keva. Credit to my Keva koja je odmah rekla. Pa ja mislim da on, da njega žene ne zanimaju. Au, kako je to uspelo, to ješ da zna. A nekako je, ne znam, nemam pojma. To je bilo, ložili su se svi i ona se ložila, ali je, kaže, pa ne zanimljala kad je gledala, ja vi ga, ptice umiru pevajući, tamo ga nisu zanimljali, mislim, nisu mogli da ga zanimaju. Christopher Walken. Ja moram reći jednu stvar za Richarda Chamberlaina. Moja unina je njega, moja unina iz Nog Milošava i njega toliko volela, da je imala poster iz TV Novosti. Hoću ti kažem da su... Znači, bila jebi ga stavljući. Keve i uopšte starije žene u našim životima su bile na oprezu posle Roka Hudsona. Rock Hudson, koga Rock Hudson opeče, taj u Richard i Chamberlain na dole. 87. za Rock Hudsona. Rock Hudson... Znalo se čovječ, kad je on umro. Ne, a Rock Hudson je... Ono... Ali se znalo, onda posle čim je umro se obelo dan. Nije bilo odmah da umurac ide. Pa bila brdelatno brzo. Znači, ta znalo se. On, ko se Rock Hudson opeče i u Richard i Chamberlain na dole. Mlađa generacija se trljala na Richard i Chamberlain. Jeste, da, ništa, šta njih briga. Starija strnjišta je uzbuđivao Rock Hudson, ili tako? Kad zamisliš da se jebeš nekim, s kim se nikad neš jebati, jer ste ono šest galaksija između, šta te briga s kim se taj zapravo jebe, mislim, tako? Ti onako ti maštaš, pa maštaš na izgled. To ti misliš. To ti meni, ja ne mogu neće na pedere. Ne mogu ja na pedere. Neće mene on prevariti. Ako već maštam, onda pusti da maštamo do kraja. Lokica arhitekt, kinja balerina i baletski pedagoška. Lokica Stvanović arhitektica po vokaciji. George Al Gore rođen 48. 1955. Angus Young. Angus Young, australijski muzičar najpoznatiji kao gitaroš i grupe AC/DC. Stariji je, manji se Malcolm. Malcolm stariji. Malcolm, ja mislim da jeste. Da. Ali koliko, mislim, koliko su Turbo Negro genijalni kad su na onom prvom svom izdanju pa gitar potpisan kao Anus Young. Pa to je, ono kao, obožavam vas jebeni carevi. Da, da. Svetozar Marović, pa onda Zoran Ćirić, Rade to. Oli Ren mlađo. No, pa Oli. Steve Smith. Alejandro Amen, baš španski reditelj. Dašnja rođen je Samolov glumac. I Frljić reditelj. Odličan. Umrli na današnji dan. Jedan i drugi. François od francuskih 1547. Newton. A kako ovo Newtonova, ovo je Brian May ovde čovječe na ovoj fotke, mladi Newton. Stvarno izgleda kao ono prog rocker neki. 1727. Newton umro na današnji dan. Onda umro Jono Rašić. Umrla Charlotte Bronte. Književnica. Emil Adolf von Bering, lječnik i imunolog, umro 1917. Triša Kaclerović, umro novinar, advokat i političar. Saborac, kako se zove, Dimitri Tucovića. Jesse Owens, američki atletičar. 1945. ubijena Ana Frank, 45. čovječe, pogledajte, to je mesec dana prekrenata. Koja je to nepravda? Nepravda je večna. A na današnji dan Jesse Owens, Dario Belajca, Zoran Popović, novinar politike i Kamenko Katić 2017. Kamenko je rekao, bit će kišni dan, svratili ste strica, pozajmili kišobran. Si vidio nekad striptiz? Si vidio nekad striptiz? Ja sam običan čovjek koji se probudi ovde u 2:30, 3 ide i šeta po Njujorku, obilazim knjižare zatvorena da vidim koju ću knjigu da kupim ili bilo šta drugo. Alarm sa Mlađom i Daškom.
New Age Blitz. Da, single da, posle da, da. Prvog albuma, čoveče, pominjali smo ih danas, pa evo ide ih. Kako stvačni, kakav spot, kako smo mi uživali uz spot na UK DK, kako da, je bila da, to je, na toj kasete. Ta pesma snita, tu pesmu snimila samo pola benda, dvojica, mm-hmm. ovaj, dvojica nisu bili, dvojica snimili za potrebe neke televizijske emisije, navrh nam se nastala, taj, a najče stvarno. Pa zato, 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 zato te spoti imaju. Taj spot iz te televizijske emisije, predobro, za neki tamo Manchester, BBC North. Ali smo mi gledali na neke seti UK DK. Da, a posle ubačeno te dokumentarac UK DK. Čekaj da vidimo što kažu poruke. E, džabe arhitekture kad je Lokica u stvari Milojka. A Milojka je ime, jel? Džabe arhitekture. Kaže, 20th Century Fox predstavlja čudesna porodica Milinović u svim bioskopima širom Jugoslavije. Dođite pogledati ovu nebesnu komendiju o porodici koja sve zna. Od njih nema tajni. Objašnjavanje veze šodre liste i raspada SFRJ, porno filmovi i državni TV, Chamberlainova seksualnost i još mnogo toga. Naravno. Šta da radi, nismo i krivi kad smo pametni. Ne, Daško malo, kako se bi rekao, ubrizgava budućnosti u prošlost, pa time dobija na taj moment, ali sve okej. Okay, mene brinje činjenica... Za potrebe programa ja to pozdravim. Mene brinje činjenica da Daško može da opiše noć Voštenje iz 91. radnju filma koji gledao sve sa tipom titla od onoga kako se ja sećam jučerašnjeg dana. Mislim, lepo je to, ali duboko, duboko zabrinjavajuće. Pa zato ja imam ovu emisiju svako jutro da lečim te traume iz detinjstva. To se, to se, to se ima svoju cenu. Tako je. To se ima svoju cenu. Ovaj... Rokica projektovala privremeno rešenje pružnog prelaza u Rakovici. El me zajebavate. Da, da, pa, pa tad se znalo. Tad možeš ti da plešeš, ali još nešto. Sad blank kad vidiš nju kako igra. Te sad se ramota kad da, vidiš kaže, nju kako igra. Neki Mostić, Bože, sačuvaj, ne mogu se dva automa ima ići. Mislim, bolje je džuskala. A znamo da je ples jedno cringe ponašanje. To je tribut to juče. Mm-hmm. Ove, kaže, Pornići na trećem kanalu su zasluga izvesnog Živojina Denčića. Googlejte, jako je dobar tekst. U, sad moram, čovječ. Ono bi oko je Živojin Denčić. Ne, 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 Malcolm nije young, Malcolm je in the middle. Ok, kazniću se sam, kazni se jako. jako se kazni. Da, Richard Černo bio toliko lep da nije mogao da bude straight. Ne, bio je prelep, stvarno. Što bi rekao David Bowie, I'm a trisexual, I will try everything. dobre, dobre, dobre. Mi, mislim, on je bio mega popularan zbog Tica Mepeneće, a na, mi smo govorili kao šogu. Služaj, služaj, imate na jugu papiru, isičak iz novina Mar 91. Poznati zajčarski advokat podneo tu žubru TV BG zbog emitovanja Pornića na trećem kanalu i vređenja javnog morala. Pornića na trećem kanalu su zasluga izveznog Živojina Denčića. Dobro, dobro, to ćemo da vidimo. Raspad sistema, čovječ. Sve se raspada i onda daje udri. Bert Lancaster i Steve McQueen bili gay. Ne, Steve McQueen nije bio gay, molim se. Steve McQueen nije jeste, ali Steve McQueen nije. Ove, šta imam ovde? Kaže, dobro jutro, Merkurčine. Kad sam već budna, da vam ispričam šta se desilo prošle subote. Sedim ti ja na baš čaršiju, potpuno ekstazi, proždirem 10 vrhunskih ćevapa u pola vrućeg nekog samuna s kajmakom. Pitam se da li je ovo bolje od orgazma, u tom čujem sa podcasta da li izgovara da je burger iz Meka nešto najbolje iz sveta fast fooda. Ćevapim u mom želcu pođe suza, a ja udarim sebi šamar, jer znam da ću Daška ipak nekako morati posle toga da volim dalje. da, ne vreći. To se voli iracionalno. To se voli iracionalno. Da, kao da si, kao što je Daško ima iracionalno sećanje na prošlost. To je sve u redu. Ovaj kako se zove, ali to za za burger je stvarno uvreda, mislim. Pravo si, znači nema ništa lepše. Ja sam polomio zub, ja sam keca polomio na žderajući kod želje ove ćevape. Šta bio koštica bilo unutra? Nije bilo koštice, nego sam zagrizo viljušku, halao se ti. Jebem ti. I to kad smo bili zajedno, da, mi u Bosni. Tad je to bilo? Ukrnio keca? Ukrnio keca, znači halao se, znači daj da jedem, daj probam ti ćevape čuvene. Stvarno su bili prelepi, ali sam usro sebi život. Šlusom se od juče pitan se, šta imate protiv te prigravice? To je jako, jako malo nebitno selo za somborske uslove, a vi ga često pominjate. I ovdje u prvom servisu, državnom poslu, kaže, ko je jebo u prigi? I to loše. Koga su jebali ko u prigi? Ko pominje prigravicu? Da, da, da. Pa ima, ima, stalno. Često se prigravica uzima kao ono, znaš da, mislim da je SFR je ostalo još. Ja isto mislim. Neko, neko, je nepravedno, neko je nepravedno ovaj uzeo prigrevicu. Ko... Da, treba uvek zameniti, treba čonopelja, treba da bude prigrevica nova. Uvek, je, uvek su bili ti neki toponimi koji su važili za kao za pizdu materin. Prigrevica, da. Lajkovac, pa, žagubica, šta su još uvijek bili? A, ja, prigrevica je bila najviše. Zanima me šta je u Hrvatskoj. Ja, o, kona sluši ne Hrvatski. Znam gde je prigrevica. Gde se nalazi prigrevica? Prigrevica je, ja mislim, blizu Odžak ili Sombora. Ja mislim da je prigrevica u Srbiji negde, meni kad kažeš. Mora
Kurabica, znaš. A onda uvijek su bili ti neki tako kao da kad hoćeš da opišeš kako je neko iz baš iz nekog teškog sela za ostalo kraju, uvijek se tek to koristi nepravedno. Sad su oni jadni gori od bilo čega drugog. Nego me zanima šta je to isto u Hrvatskoj? Ja imam izmišljeni u Hrvatskoj. Pizda zvončica. To je govorio jedan moj zemara iz Hrvatske. Pizda zvončice. Pa ta iz pizde zvončice. To je kao jako daleko. Pa to je kao pripizdina. Pripizdina, da, da, da. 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 Ove, e, u prvom servisu je Jelica iz Prigrivice, porno zvezda koju spominje Stojan. Ove, e, ajmo, ajmo, aha, aha, ajmo, eto, eto, viš, hvala, ajmo, nisam znao dakle. Ajmo, mi u hitme sada svi, mm-hmm. Tan, tan. Ajde. Da vidimo mi šta kaže vremenske prilike, imali života za vikend ili ćemo svi da kisnemo i nešto mi se čini da, da će se popraviti, ipak da će biti i kiše, ali da ćemo imati... Biće govno. Ajde vidimo. Biće govno. 10 stepeni u Subotici, Sombor 11, Novi Sad 12, Zrenjanin 13, Kikinda 11, Zrenjanin 11, Zrenjanin 11, Zrenjanin 11, Zrenjanin 11, Valjevo 11, opa, Valjevo 15, prijatelji. Valjevo. Beograd 13, Valjevo. Kragovac 13, Smereska Palanka 11 i Veliko Gradište 9. Na Black Topu Petarda. Nego te 14, Zlatibor 7. Nešto sam izneverovao. Cijeca je 3, Požega i Kraljevo po 12. Kopaonik je krompir, Kuršulija sa cele sledeće nedelje će da bude murder suicide. I za vikend kiša. Odvratno je. On, treba izdržati on stvarno. Sledeće nedelje će biti baš gubljenje razuma. O, jebote. Koponik, Šumlje, Kruševac, Ćuprija, Niš, Leskovac, Zaječar, Dimitrovgrad i Vranje. Sedam, ovaj, tako da, šta da vam kažem, vikend će biti govno, život će u narednom periodu biti govno. Izdržite. I tako da. Izdurajte. Osam je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Ako će na lapu sati razlaz mladene. Mm-hmm. Ide deda kod lekara, ide deda ajde, kod orto, deda, ide deda ajde, kod ortopeda. Kad je deda ortopedo. Kad je deda ortopedo, kod ortopedofila ide. Ove, spremačice traženje kao IT stručnjaci, prekvalifikujte se, sad će chat GPT da vam preuzme pisanje skripata i kodova, a nikad neće WC šolju obrisati chat GPT, umjesto smo ga zato napravili. Da. Ove, Milo u očaju glumi Kurtija. U jeku antisrpska kampanja. A ne, ono, pomozite anticrnogorsku kampanju ono, odavde, to je jako ne važno. Ne možeš da veraš. Znači, tačno sam napravio... Vlast bi izbore u Srbiji i u Beogradu ove jesene. Znaš što sam ja izdumao? Moram da vam predučim moju super teoriju za, za, za budućnost. Šta, kako, koje, zašto, zašto je Vučiću data Crnogora? Mm. I, i razmišljao sam i sad ćete čuti šta sam super smislio. Ove, to ćete da nam ispričaš. Da, Blic ima ovdje ona, ovaj, ide u detalje, nam ogoljava devojčicu zarobljenu u stanu. Da. Šta još imamo ovdje ovaj Blic dodatak? Večiti studenti sa mega trend, SNS, vojnik i čovjek svakog režima. E, Anđelka se preselila sa sinom kod dečka Marka. To je važno. Kod kuma Marka. Ove, mlađu proglasu. Evo novinarki danas sa stigle pretnje posle videa o Lamborghini u Panić. Čisto da se znaje. Šta se šta je bilo? Vratili mu? Novinarki danas su stigle pretnje zato što je pisalo na uđenju. Čisto da se zna jednostavno. Mora i treba. Pa na odmah da dođe ono da ti, ovi, da ti zakuca na vrat. Želeo bi čuti klasične hardcore Novi Sad muzike. Da mi Daško mađe preporučiti bendu. Pa klasična hardcore Novi Sad muzika bi ti bila. Znači, počeci toga su ti Kapetan Leši. Hronološki. Pa onda, ove, kako se zove, na to ti se nadovezuju. A prvi demo Mitesersa ti je. Imaš No Speed Limit, imaš Mitesersa, imaš... Najvažniji su ti Mitesersa tu, imaš Bomb Breaker, onda ovi Force Union matori, Vrisa generacije, onda recimo šta bi to pa, to je hardcore punk ono. Pa, to, je, to je puno ime i prezime hardcore. Hardcore se zove hardcore punk. Da. Bez toga je metal. Nemoj zaboraviti Kukićevi Srkijev band. KNO, Invalidiuma, onda se kanoj Strike for More. Strike for More je bio dobro. Pa, ja meni onaj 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 pa, zašto kuka tu svira gitaru i pravi. To je bio pravi straight edge hardcore novosadski koji bolji od svakog beogradskog. Apsolutno. Znači za šest klas. Ali apsolutno. U da to vrijeme, u to vrijeme kada je Unison svirao koji kad su oni bili straighteri, su bili sranje bend, kad su prestali da budu straighteri su postali fenomenalan bend. Ali u vrijeme kad su bili straighteri jedni drugi Novi Sad je imao bolji bend. Pa dobro, da, nema. I Strike for More je najbolji ovaj srpski da kažem straight edge ikada. Najbolji straight edge da domaći definitivno. Da. Da, da, da.
koji naravno nije bio ceo band, to je u Novom Sadu se nije moglo napabirčiti četiri strejtera. Ko strejter, ono Kukić je pušio i jeo ono, sve kažem, drugo što nisu strejteri. To ti kažem. O... A znate, bilo dobro, shvatiš? Pa, bilo dobro su, da. Da, da dobro da je teo da, da tu lenže. Zašto su dobre tikvice? Proleć, zato što njih zvekniš mesin. Proleće, takođe, band za proleće. Proleće Spring. E, imaš još neki klasični? Proleće, pa sad ja ti si nabrao sve. Sad ja jedan pokušam da se setim još neke. Ove, najbolji hardcore punk. Fear of Dog. Osadski, najbolji hardcore punk. Fear of Dog, Fear of Dog. Pa mislim da Taste Rap su komercijalniji izdanak te scene. Jesu. Počeli su kako ne. Floral tačkaš. Ali se više punk. Dobro, Taste Rap su izdanci te scene, samo što su, samo što su otišli u malo u mekši zvuk i komercijalni ovaj, otišli su više ka mainstreamu, ali, ali prvi je prvi demo Taste Rap je NSHC. Klasik NSHC, jebik. Ove, da. Ako padne sneg u utorak, ako padne sneg u utorak, treba se seliti na Kipar. Ne kaže se prigrivice, nego priga majka. Priga majka, ovaj, nešto mi se, nije utisak da sam, da mi se možda, moguće mi se pokvari ovo mlijeko tu, što je u ovim... Ne bi smelo, kondenzovano mlijeko, da, ne bi ovo za kafu, da. To bi moralo da stoji van, ovaj, to bi trebalo da, da stoji, ne treba da priži. To je kao mlijeko klasično, da, da, možda da. Možda ti, što nije ti prijelo sada? Nešto mi, da, da, nemam pojma. Kupi novo, ja bi da, pa. Ovi, ostanite, kupi novo. Kupi novo, da. Kupi novo. Ostanite uz nas. Biće super! Sjetit ćemo se još nekih osadskih hardcore benda. Zezanja. Ali mislim, vjerovatno, ako ćeš da baš kreneš od najbolje od Novog Sada, probaj Koroziju Regmen, mislim, to ti je ono, vjerovatno, najbolje. Eto, to nije, na primjer, hardcore punk nikad. Najbolje. To je bio punk and rock and roll punk. To je bio onaj garažni, garažni rock and roll. Garažni rock and roll. Rock and roll garaž, da, što, što bi se rekao. Ali što bi rekao to, moj drug Zlatko Gostić, svakako, garažni rock u provali u skok. Svakako deo punk scene. Bajkan men, gde ti ga ono? Iru, iru. Mrzim Tinu Ninu. Alarm sa Mlađom i Daškom. Šta ti moj sad hardcore? Ovo je iz Migetove. Hvala Migetu što je ovo. Ovo iz Migetove da, riznice na našem kompu. Izvadio, da, da, da. Da, Cold Rooms. Čovječ. Cold Rooms, Strive for More, demo iz 95. 97. 97. ovo? Da, da, prijatelji moji, 90, fucking 7. Godine jako se dobro sećam kog odlaska u studio. Ovo je u glavi 95. Da, da sam je to bio krenuo srednju školu. Tek. Kako ne, kakao gitara. Znači, ovaj, a čekaj, nema da je verzija ovoga. Nešto mi se čekao da postoji. Ma ne, možda ga je, ne, ne, nema. Da neka ovo loši istina. Ovo je, ovo da, ovo je, ovo su. Kaka da, nema, jedan demo je da skupili pari. Ovo dobro zvuči, ovo je Matrix, da, Matrix snimljeno kako treba, kako se čuje zgro na bekovima, znači iskače dosta. Kad krenu bekovi, čuje se zgro. Ko je svirao gitaru u ovoj punk solo? Ne znam, da se sad pitati Kukić, da li on to svirao, malo mi je kompleksno, suviše za njega, možda jeste. Da, da, da. Ko je svirao solo na Solo the Rooms? Kaže, hvala za Strive for More, ovu pesmu sam imao snimljeno na VHS-u sa Škrbićem od tog Top Plusa. Evo, sad ću da ga pitam. Hvala što ste me posjetili, što ne volim na SHC. Dobro jutro, ispostavlja meke, kiša pada napolju, kapljenje po prozoru, a ja imam temperaturu. Šta možete nam kažete o gitaristi moje pesme, misli se na Crnu hroniku? Jedan je Keckec, drugi Vlada Rus. Pa ako su to ja. Gitaristi, ne možemo ništa lepo da vam kažem. Ja mogu da kažem. O gitaristi moje pesme. Ja mogu da kažem svašta lepo za Keckeca. Ove, što da, si dobar čovjek? Nije zato što sam dobar čovjek, nego zato što poznajem čovjeka, pa i onako znam da koliko je kompleksna ličnost ove, i šta sve može heroin da učinje čoveka, ali talenat je neosporen ove, kod njega. A poznajem čak i Vladu Rus. Nacista. Da, ove, to, ja sam ga znao iz perioda kada to nije još bilo popularno. Tako da to, od tada se više nismo videli. Bog te, evo, Vladu, pa, tamo 80-ih. Pa, početak 90-ih. Da. Ove, Cary Grant i Randall Scott su bili u dugogodišnjoj ljubavi, da je Grant u trenutku ženje bi bio teško depresivan, eto ne znam, neka bi volao da ovo istina, baš zato što zvuči nevjerovatno. Aha, to veliki gej, gej tajne Hollywooda. Da. Gej tajne Hollywooda, da, da, da. Ove, gledam sad da stvarno Blitz novine, znači, ono, apsolutna fascinacija crnogorskim izborima nastavlja se, koliko je važno da ovaj da Srbija dobije Crnu Goru. Milo potega antisrpsku kampanju pred drugi krug predsjedničkih izbora, stao kao stao ruku pod ruku s Kurtijem. Kako je ovo, znači to ovo, ali stvarno ja ti beda. Znaš koji konsenzus čovjek Srbije, koji je konsenzus, znači bukvalno. Ostao
sam friendless, zato što kao nisam za Jakova crkvenog kandidata, ono, bukvalno niko. Ti si, a, ti si znači za Milovo pljačkanje. On, to kad to. Se bira između toga i četništva, jesam. Ove, i onda, ali evo ovako, dumao sam ja i dumao, razmišljao, mučio sam, mučio od srede do petka. I ovaj i onda sam skontao otprilike. Evo, evo moja teorija, pa sad da vidimo. Moja teorija od 6 dinara. Je zašto zašto se ukida Crna Gora? Zašto su ono kao zemlju koja je najdalje otišla u evropskim integracijama, bila integrisana u Evroatlantski savez i ostalo, zašto su odlučili da žrtvuju, da ukinu, da ugase i da poklone Srbiji ipak? Zato što ovaj mislim da je to plan da se Srbija uvuče u NATO. Hear me out. Znači, ako pošto Srbija ne može ući u NATO, ovaj tako odjedno, to je nepopularna tema i ima i bilo do, ste napravili bi se veliki problemi. Može bi se čak i radikalizovalo do mere da Rusija može da se ovaj uključi na nekom nivou i da dalje rovari. Mislim da je plan bio sledeći. Crna Gora kao i mnogo puta kroz istoriju njena državnost će biti žrtvovana ono velikosrpskim interesima. Jel sledeće, znači ovaj incident demokratskog osamostaljenja Crne Gore je nešto što srpske nacionaliste ono ubija, nema, to je otvorena rana. Sad pazi, oni pokušavaju da to zaleče tamo neki Dodik im se gura kao ono, kao neka ono, znaš, kao Srbija i Crna Gora kao stari ljubavnici iz vremena pokolja i rata, koji su zajedno izvršili mnogi zločine, ali se Srbija izvukla pred sudom. Ove, su nekako, znaš, te Dodik i to kao to priča o ujedinjenju sa Srbijom. Mislim, kontra da većina stanovnika u Srbiji ne želi ujedinjenje sa Republikom Srpskom, ni na koji način, iako 102% stanovnika Republike Srpske želi ujedinjenje sa Srbijom. Ono je kao neka, znaš, kao stara riba s kojom ti si ti u fanzonu, ove, koja ti se stalno nudi, sve hoćete, super, ali Srbija želi da ima Crnu Goru. Crna Gora je bolja riba, razumeš? Crna Gora je Crna Gora ima kuću na moru. Crna Gora je frnd. Crna Gora ima kuću na moru, svi sada plavuša, razumeš? Da, a ova, da, da. A ova, kako se zove, ova Republika Srpska, ona je tako malo, neko što mesi pite. Mesi pite. Male devike. Dobro je, mesi pite. Ne, dobro je skoro. Ima kuva, čisti stan i ostalo. Speče hajgan ujutru sve. Srbija bi ovo atraktivniju ribu, razumeš? A atraktivnija riba ju, je Srbiju ostavila, kao, znaš, i rekla je, najnormalnije imala taj neki, kako da kažem, sve ostale ribe koje Srbija htela da ima u komšiluku je tukla i maltretirala i one su otišle, jebi ga, uz puno žrtava i odricanje. Crna Gora se na kraju iz ono zagrljaja. Otišli su sigurno kuću zvane Evropa, Evropska unija. Međutim, Evropa i NATO su odlučili da vrate mužu nasilniku, zato što, pazi, što ja kontrolim sledeće ovako. Znači, ako Milo Đukanović izgubi ovo, znači onda ovi dobiju sledeće parlamentarne izbore, Evropa još uloži u to da se ojača taj ovaj, prosrpski blok. I ovi dobiju neku ozbiljnu tipa dvotrećinsku većinu, odrede taj popis, mislim na kraju krajeva dobiješ situaciju u kojoj jebi ga u Crnoj Gori nema jednostavno dovoljno Crnogoraca da bi to, dobije se situaciju u kojoj Crnoj Gori nema dovoljno Crnogoraca i to bude, ovaj, proglasi se ponovo državna zajednica Srbije i Crne Gore. Mislim da se proglasi. Mislim da je to sasvim moguće. Znači, proglasi se državna zajednica Srbije i Crne Gore. A zašto? Zašto Crna Gora kao članica NATO, onda biće varijanta ovako. Srbija dobija ponovo Crnu Goru, za uzvrat dobija crnogorsko članstvo u NATO da proširi na celu sebe. U integrisanom generalštabu. To malo. Ne, to uopšte ima, to skroz ima smisla, nije jako nategnuto. U integrisanom generalštabu se dobije zapravo de facto Srbijin ulazak u NATO bez nekakvih ono referenduma i velike buke. A, mislim, ne. Dobili ste Crnu Goru, od Kosova odjebite, ovaj, kako se zove, Bosnu ćemo stabilizovati, znači nećete više dirati, Dodika će skloniti posle toga, znači ne može više da se ono kao završi s time, Srbija će, njeni apetiti će biti namireni Crnom Gorom, za Kosovo više nećemo pitati i dobit ćemo verovatno neku vrstu, ne obaveze, nego će se lagano Srbija dobit će, razumeš, umjesto samo Crne Gore nezavisne u NATO, dobit će se Crna Gora u toj nekoj vazalnoj državnoj zajednici kao što je bila Srbija i Crna Gora ponovo. I to je mirno, mislim, Crna Gora više neće biti samostalna država posle toga narednih 50 do 100 godina, ali kažem ti, sami će to izabrati. Mislim, naravno uz pomoć trovačke propagande ove Srpske pravoslavne crkve i tajne službe Srbije i države Srbije. Sola je svirao, izvinjam se što te prekidam, Sola je svirao Srđan Sauer Band. Što je svirao ja sam to da, treba da kažem, nisam mogao se setim nadimka. Da, iz Blitzkriga. Nisam mogao se setim nadimka čovekova. Evo sad smo se setili. Ja, teo sam da kažem. Zato što mi zvuči kao, isti mi je stil kao i... Život je san. Da, da, da. Da, ove, da se vratimo na moje političke analize. Izvinjam se što sam prekinuo, bilo mi jako važno. Moje političke analize, da se vratimo. Ove, i tako da mislim da to od prilike neki plan za duže vreme. Ovaj, znači, Milo izgubi izbore u nedelju, ako to bude tako, onda 11. juna na parlamentarnim izborima se još DPS završi, ugasi se, bude čao. Napravi se ta neka nova prosrpska većina, za recimo dve godine se opet stvori neka vrsta državne zajednice i preko toga Srbija zapravo uđe u NATO. Zato je Amerika ovaj poklonila
ovaj Srbiji i Crnu Goru. Mislim da je to, da je to longer game. Mislim, državnost Crne Gore kroz istoriju stalno bila ovaj žrtvovana kad je trebalo namiriti ono Ja bih Srbiju da ne pravi sranje okolo. To bi bilo najjeftinije da daju. A mislim, ne bi to sve moglo da u Crnoj Gori većina to ne želi. Kao što u jednom trenutku svoje jebiga istorije Crna Gora smogla snage, pameti i ostalo da se otrgne od Srbije i krene put Evrope, Vučić je tada već rekao, to što Milo Đukanović misle da je dobio državu, to ćemo još vidjeti i za 10-15 godina bit će novog referenduma. I bit će novog referenduma i posle tog popisa oni će opet većinom koji su izglasali i nezavisnost će sada izglasati ponovo neko pripajanje sa Srbijom. Tako da to su ovaj, to su moje crne prognoze. Da, ja nemam smetru malo sve... Naš, ako to tako, onda znam da, da će ovaj, onda prognoze dalje, šta ćemo sa ostatkom ovaj, balkanskog poluostra? Ništa, ostalo mir, ostalo i ostaje. Neće se, granica, Crna Gora će ostati kao isto državna zajednica, neće Crna Gora postati Srbija, kao 1918. Biće, neće postati ponovno. Neće, imaće svoju policiju, imaće to kao, imaće kvazi država će biti, razumeš? Mislim, izgubit će mnoge, predaće neke, imaćemo istu, ne znam, carinu ili šta već, nemam pojma, neke, biće kao, biće SCG. SCG će biti, to je nešto sa čime međunarodna zajednica 2026. do kad će to biti 25. je spremna da ono, a za uzvrat će biti pacifikovana ono kao završit će da. Kosovo definitivno će auto tamo više Srbija će se odreći posljednjih elemenata svoje državnosti na Kosovu u korist da te iste prerogative dobiju u Crnoj Gori da. Mislim, eto, vidjet ćemo. O, kakva blokčina. Blokčina, ja sam prava momčina. Si primetio kako je zanimljivo? Slušali smo Johnny Cash-a koji ovaj, preva... Svira pesmu Glena Denziga. Ne, pesmu koju mu je napisao Denzig za njega. Da, Denzig je to napisao za njega. Ali snimio Denzig svoju verziju. Jeste. Ima negde. Mm-hmm. Ja sam čuo negde ovaj, Denzigovu verziju, ali je napisao da. Za Johnny Cash-a za jednu od onih American Recordings. Tako je, jeste. Jer su bili kolege sa etikete, što bi se reklo. Mm-hmm. A onda posle smo slušali Evana Dande, to je Slemenkice. Ne, zašto su kolege sa etikete, zašto je to Johnny Cash. Kad bi imaš ali jeste to da sve, to je, mislim, kao kako ti kažem, spiritus moment svega toga je Rick Rubin. Pa kako nije? Koji je zarobio bojicu u podrum i tamo nije. I dalje. Pa ovaj dalje žije u podrumu. Ja samo čekam da Rick Rubin izvadi kao novi album Boba Dilana. Ne Boba Dilana, nego ovoga, kako se zove, Elvisa. Da ima, kao ima ga zarobljenog u podrumu. Ne, drži ga u Gracelandu, u grobnici, ali živ. I posle slušaj Evana Danda, to je kao Lemonheads koji obrađuju Misfits i Skulls. Tako da smo napravili tu jedan čudnu kombinaciju. See what we did there, što mi se da, čudnu kombinaciju. Ale, Johnny obradio Glena i super se uklapa u prethodnu priču. Mm. Pa onda kaže, tim Johnny Cash je toliko jaka pesma s fenomenalnim tekstom. Ne pamtim kad sam je čula posljednji put, slušam vas inače na SoundCloudu bez muzike. Pa ako je puštati, ni ne znam. Da, pa tu ređe, puštamo, ali smo sad pustili u bloku sa Misfitsima. Kaže, mlađa će ponovo živjeti u svojoj SCG nostalgiji. A šta će Srbija NATO? Bukvalno sve zemlje okolo su NATO, Srbija u trnuću ošak. Da, ali treba ipak najveća zemlja Balkana, ne trebate zanemariti da Srbija jeste najmnogoljudnija. Opa, sad smo na vetrometini i na prekretnici, a kad ti ne odgovara, ne onda smo sranje zemlja, a sad smo raskrsnica puta. Pa Rusija je sranje zemlje najveća na svetu, ono kako ti ima veze, veličina. Nije to kurac, pa da je veličina važna. Jeste, naša zemlja je kurac. Pa dobro, jeste, da. I to kurčina. Naša zemlja je teška kurčina. Ali da, mislim, ne može se tolika rupa, ono, mislim, tim se da trajno zapušava ruski utjecaj. Bolje, vidi, naravno da će... Slažem se da je bolje ugasiti cijena ugašenja ruskog utjecaja, spreman sam da je platim. Oni će na jedan bizaran način, vidjeti. Oni će gašenjem Crne Gore ugasiti ruski utjecaj u Srbiji. Mm. Zato će namiriti nacionalističke apetite na vek jedan, razumeš? Tarabić, ispavate li mirno? Pa kaže, Dobar komentar. Evo ga Beli Mag, Dale Milinović vrti prsten, evo ga Trgovčić. Sad je, Ljubiša Trgovčić, vrti prsten, halo, da li se čujemo? Par puta htedok se preseliti iz Crne Gore u Novi Sad, imam rodbine, taj duh mi odgovara, Daško i mlađi su mi tamo, ali vidim vesti iz Srbije na prvnjake, slobodne radikale i odustanem. Mm-hmm. Pa ne moraš se preseliti da bi, iz Crne Gore da bi živao Srbije. Preseliće se Srbije u Crnu Goru. U Crnu Goru. Ali znaš kao, sve u sezonu sam
nekom zonu imate još uvek šansu, trgnite se, imate šansu, mislim, nećete imati državu koliko je ne budete čuvali, to je tako. Srbija će uzeti sve što može da uzme. Čuvaće ih Srbi. Da, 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 od koga? Znači, Srbija će uzeti sve što može da uzme ukoliko ne pazite. Znači, ne, ništa nije bezbedno od, ono, od garašanin luka, ništa. Ove, e, pa kaže, ovo Daško terijum je mnogo realnije nego pripajanje pupke Srpke. Ma kako pripajanje pupke Srpke? To se ne može desiti, pa se ne može desiti nikako. To je nešto što, što ne može. Kao što ni Kosovo neće nikad biti, tako nije ovo, mislim, jasno je. Ove, u ime ujedinjenja pustiti SCG na vijački hit cijela je nacija reprezentacija, Band Aid u loto dresovima, Goran OK Band, Željko Samarđić, Romana, Mima Karadžić i ostalo SCG. Legend. Može, volimo je to otržbina naša da pustimo. To bi nekako bila to hima. Teški, dve. To je SR Jugoslavije. Pa to je to, jebi. Onda, SCG, SR je ne mi to meni. Kaže, ovaj Milatović priča baš to, Evropa sad i da nema granice sa Srbijom. I to tačno daje ovaj Daškov plan. Nije to moj plan, to je analiza. To je daleko od mog plana. Ja želim sve suprotno od toga. Sve suprotno od toga. E, kaže, Saur i ja radili zajedno u istoj firmi. Eto, on je sirogija, inače genijalan gitarist. Humoristički vrhunac je kad Daško krene sa svojim političkim analizama. Jedan od najboljih novosadskih gitarista, definitivno, Srđan Sauer. Stvarno, stvarno genijalan gitarista. Da, pa onda, ovaj, kaže, ovako što smo još imali. Prošla sam juče, pored sam sa štanda, krenuo maturi da vrbuje neku ženu, ona rekla, Bože, sačuva i otišla. A njegova komična uvređena faca me toliko iznervirala da sam im svina na štandu u prozoru rekla, crknite, i nastavila bez osvrtanja. To... Ajmo, jedan mlađi, ovaj, kako se zove, jet set, idemo, pošto deka mora kod... Ovaj, ide babin kuk da ide popravi deda. Ide babin kuk, deda pokrije babin kuk. Deda popravlja babin kuk. Ajde, jet set malo ranije. Tuđe to se, ovaj, da vidimo šta, kako žive ljudi koji ovaj, ne bi trebali da imaju više para od nas, a imaju. Ajde vidimo. Koga ćeš prvo? Ja imam ovaj, Anđelku koja se za sinom preselila kod dečka. Ajmo da vidimo. Sve je spremno za dolazak bebe. Evo, čekaj, Anđelka, to je dečko kum, tako zvanje. To je kum dečko, da. Mm-hmm, kum dečko. Kumica je skroz živjela na dve adrese. Ja moram reći da je to skroz švedski. Pa, i ja švedska bi bilo da, da bivši muž nije ono popizdeo i počeo da... Misliš da je popizdeo? Da nije, je, da je ono krenuo odmah. Ono, znaš koja je to kurvetna. Znaš ti koja je... Krenuo da skilje bila. Kako crn, a, jebi se. Kako crn da, švedska. Ja tamo je pomislio da su šveđani, da su razumeli. Da, da gestan wedding će biti, ono. Ana Korać stala na ludi kamen. Ljudi, u blicu ima kolumna inspektora Blaži, čekaj, mora. Oj, nemoj, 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 nemoj. Tugo jesenje. Poslaću ti tetovažu da ti napišem inspektor Blažu. Čekaj, čekaj, molim te, moram to da vidim. To... Vesna Čipčić na crtežima je svijet koji želim da živimo na crta. Neke klovnovi, sve je jezivo. Ja volim Vesnu Čipčić. Pa ja volim, ali sve jezivo. Neko iz nekog grada. Kao... Pa daj da vidim. Pa jako je, kao ono, kao, kao, kao ono u, u pa vreme, kao, mor, ne, kao, kao na moru u vreme socijalizma. A u jebote, manje je malo horor. Ma loše. Naravno da je horor. Da. Pobedio zvezdama Granda, oženio se pa postao advokat. Sjajno. E, to je posao. To je posao. To je posao. Torta na kolumna... tri sprata, Brena a, zapevala najskuplju pesmu. Kolumna, dobro, to je Blaža prepisao u oblicu, to su ove kao, kao filmovima, Cinemanijak. Dobro, to je okej, okay. Ja sam glupio ove analize, ali, ali, nije, ali okej. Okay. Ne, kao pusti ga, nek više. Slušaj, torta na tri sprata, Brena zapevala najskuplju pesmu, sve prštavo od luksuza. Kad smo kod na Viktorovom rođendanu, Snajka prija napravila Rusvaj. A prije je Snajka od Lepe Brene. Kad smo kod Brene, poslali mi Tomo dobru poruku. Kaže, u SFR u Zagrebu bio šok od 85. nadalje, kad je Brena počela da rasprodaje redovno dom sportova. Mm-hmm. Tu je sledila javna polemika kako ta publika nije iz Zagreba, kako su to ljudi iz okoline. A ona poklonila celi utržak od rasprodanog koncerta za izgradnju vojne bolnice, koja naravno nikad nije izgrađena, prodala je po 18.000 karata. A Glembojevi bi bili u šoku. A Glembojevi bi bili u šoku. Jebi ga. Karunica Basteli, ne znam šta se dešava. Dildaj, Dildaj, Dildaj Glembaj. Poludeo čovječ. Vojteka više od dve decenije u braku sa Grkom iskreno kaže da vidi samo prednosti u odnosu na deljinu. Jako je dobro. Ti kapiraš da je ova, da jebote, Suzana Mančić je sa tim Grkom u nekakvom braku, a oni ne žive zajedno. To je tajna uspešnog braka. Pa ne, jako je. Da si oženjen, na kom omak i devojka živiš. Pa bitno je, znači, kao što je rekao majstor Branislav, za njegov brak nije dobro da ide zajedno sa ženom na more. To je važna stvar. U okolini Beograda postavljanje klapa filma Devojačko veče.
Juo, će biti užasno, majko Božija. Dalmatinska klapa. U komšiluku kod Aleksandre Subotić. Kod Aleksandre Subotić? A, znaš, ona, ne, mislim da je... Taj reality, ona neka. Neka. A, ona bre, će od onog nekog... Fanfun, tal. Kako se zove bre, onaj? Od nekog, Karadžorđe. Karadžorđe, to je njen čale. Ja sam mislim da, da je Stanko Subotić. Sada je strašno. Meni je strašno. To je svi izgledaju koji isto godište. Svi izgledaju koji isto godište, jebate. A znaš što je još najstrašnije? Ovo mi je tata momak. Ja sam na starom... Ovo mi je tata momak. Pazi, obulaš, ja sam na starom Facebooku bio prijatelj sa njim. To, s Karadžorđem. Zašto? S Karadžorđem. Zato što si ti dobar čovjek. Zašto? Mi še nekog prijatelja. Nije, zašto bi on bio... Kako on ima veze sa Munižabom, Žarkom, mojim starim? Ali te negram, nikakve veze. Ja sam mislio... Ja tog čovjeka čak ne znam ni iz... Ne znam ga čak ni sa televizije. Jer ja tu ne gledam televiziju. Ja sam iz nekog razloga umislio da je on neki glumac. I zato sam, možda i jeste glumac. Zato smo ja i on bili prijatelji. U predstavi on. Ne znam, glumac. Ali njegova čerka izgleda kao njegova žena, mogla bi mu da i keva. Pa to ti kažem. To je sve nenormalno, sve ludo. Šta sam još ti kažem za ovu... Ne mogu se. Šta ste da kažeš? Ne mogu se sad. Ajde, ali ide po prvi kuk. Čekaj, ne, da sad ću. Ovo je bio ovaj, TV dodatak. Da. Sada idemo na baš djece. Čekaj da vidimo. Kaže ovako. Slušaj, Sergeja ovako, među gostima su bili mnogobrojni njegovi prijatelji i porodica. To je sin Brenin imao rođendan. Sinć je bila premijera Munja. Ja nujem drugi dom. Ajmo malo da vidimo. Ej, ajde vidimo šta kaže. Jo, što su ludi. Otac Tomislav je stigao da podrži sina na premijeri Sergeja. Drugarice iz osnovne škole ponosne na mladu Ivanu. Boris Milivojević nema glogije i Deda Mraza, sve drugo je isto. Milena Radulović je došla kao podrška kolega. Šta je kao podrška? Došla ljudi na premijeru filma. Šta podržavaju tamo? Treba su im pare dali, ono. Su im pridržali nešto. Čekaj, tu je dobro... Maja Mađunka. Je li igra Mađunka? Maja Mađunka se promenila, ništa nije. Da vidim kako izgleda. Ova Milice Vujić bolje izgleda nego ikada. Pa nema ovdje, ali vidio sam na internetu. Projekat na čijim forama su rasle generacije dobili nastavak. Meni je Milica Vujić bila bolja riba od Maja Mađunke, samo da znaš. Ljudi, a ti bio Mađunka, brace yourself, pa uvek sam bio. Ali ovaj, brace yourselves, ljudi, kopajte atomska skloništa, vosa kuši, kreće nasilno ubacivanje fazone iz munja u narod. Znači, čekaj da vidim, stani, nismo još pogledali. Najebali smo, kreće urbani. Nemoj, možda nešto, možda we, nešto. We who are fighting for Belgrade society. Meni to najbolji fazan ove godine. We who fighting, who fighting for Belgrade society. Imat ćemo težak period pred sobom. Ono. Jo, ne znam, znaš, mene samo zanima ovi, tu i ako se ne... Odakle je Viki Milković u ofisi? Čak i ja kupila. Kupi, sisu, a šta ti bolja Viki Milković? Čim je kupila sis? Naravno. Jeziva je. Ove, stvarno je jeziva. A, ove, ali jeziva... jeziva sisa osvara. To je jeziva i to je dobro, to. Ali, jeziva. Ali sise ublažuju jezivost. Ma, dobro, koji zavisi koliko. Hoćete ugraditi ženski kuk. Fora kod da li je Glogovac igra u Munjama, onog pandura, je li tako? Ja sam se borio, ja sam gledao jednom. Ja sam gledao Munjama. I meni nešto sam gledao Munjama u bioskopu. Koliko puta si gledao? Jednom, pa kako ću putak nije. Kažem ti, nemam jednom sam. Ja zapravo ne... Ja za filme koje volim ne gledam dva puta. Ja za taj film i za kad porastem, biću kengur, nemam kritičko mišljenje. I to sam gledao u bioskopu. Nemam kritičko mišljenje, nisam ih dovoljno puta gledao, bar još jednom ne pogledao. Zaboravio sam film. Da, pa zašto je zaboravan. Ali je fora što je ja sam imao jedan period, recimo od Lupiću sad od 2000-te, možda malo i ranije do neke 2010-te kad sam išao na svaki domaći film u bioskop. To sam, ne znam šta sam time tačno teo da postignem, ali... No, ono gledaš malog budu bio dobar. Ne, ne, kažem da nije bilo, bilo dobrih, dobrih filmova. Pa, da. Ali sam prestao da to radim, to ću joj kažem. Malo. Mm. Ne znam, ovaj e, ovaj patreon.com kroz Daško i Mlađe. Tako je. Kuk.com kroz Daško. Da, patreon.com kroz Daško i Mlađe kroz kuk.html. Kuk. Popravite ga. Da leto ne bude kukovo. Da leto ne bude kukovo. Onda imamo PayPal, imamo OTP račun. Ovaj puno vam hvala, mi ne volimo baš često da jednu nedelju mi to gledamo da vas podsetimo. To je stvarno zaista jako važno. Hvala vam što nas podržavate. Jeste. Ovo je, to je nama apsolutno jedini izvor prihoda, ovaj iz života, a iz funkcionisanje ove. Ljudi, vi ste nam jedini. Mi sponzore nemamo, mi projekte ne pišemo, znači samo vi i samo mi. Samo vi i mi. There is no justice, just us. Vidimo se, čujemo se u ponedelju. Tako je, ljubimo vas puno, čao. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my ta-la-la.